Novi Bic Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Dvesta 13. izdanje podcasta sa Lukom i Kuzmom počinje upravo. Nažalost, danas Zvezda, juče Partizan poraženi, ovo je prvi put ove sezone, nadam se jedini, da i Zvezda i Partizan imaju negativan skor. Taj skor je trenutno 1-2 i kako stoje stvari, bit će to teško da se popravi sutra, odnosno preko sutra, kada Partizan igra protiv Olimpijakosa, a Zvezda protiv Virtusa, oba meča na strani. Vratio nam se Kuzma, nestao je na jednu noć, ali se vratio. Kuzma, kako je bilo bez podcasta Luke Kuzma? Bilo je interesantno na utakmici, a i druženje posle tvog podcasta, to jest onog zakazanog juče, bilo sasvim prijatno, jest malo kraće trajalo ili duže nego što sam očekivao, dok nije postalo baš onako ekstremno hladno, a i već smo ušli u 52 minute trajalo, dakle, bilo bi mnogo da je duže trajalo, dobro smo se ispričali, dobre ideje, dobra pitanja, tako da posle te pauze koja je zaista bila iznuđena, nisam mogao da dođem od kuće do ovde, mnogo bi vremena prošlo, a morao sam da si hteo, da, sa šta se hoće, to se i može, tačno. Znači, kaže, 52 minuta dugo, zamislite 2 sata i 2 minuta ovde, kako je bilo dugo isto. Ali dobro, stvarno, ovde, kada možeš da gledaš ovako pitanja i komentare, a ne ono, jel tebi nestaje isto kada snimaš onako? Kada snimaš, pa odjednom ti kao nestane nešto. Da. Pa da, ne znam šta treba da radimo. Ništa ne treba da radiš, pojavi se. Da. Sljedeći. Ali ovo je svakako bilo interesantno i Srbija je uspela u fudbalu juče, u košarci ne, u košarci ni danas, iako je nekako s početka utakmice sve nagoveštavalo da će biti drugačije, ali šta je tu je, jedni i drugi po pobedu u goste idu, to je uvek teže valja nego kod kuće, ali ajde da vidimo kako će to izgledati. Kuzma, vidim da su ovde svi, da kažem, nezadovoljni juče navijači Partizana, danas navijači Zvezde, ali ta nervoza je opravdana ili je to ona navijačka? Da li je, ajde da kažem, što su jedno pitali Russell Westbrook, ne znam da li znaš, pitali su ga kao, da li je Phoenix dobio ovu utakmicu ili ste izgubili? I oni kao nešto, šta? Neću da govorim. Je li Zvezda izgubila ovu utakmicu ili je Monako dobio? Kako to gledamo? Iz kog ugla to gledamo? Ne gledamo iz tih uglova još uvek. Ajde gledamo i sledećeg ugla. Prevelika očekivanja. Dakle, to je ono što za Zvezdu i Partizan važi. Top 8, to se vidi. Da je ovo prošla godina i da je 1-2, niko ne bi rekao, bili bi malo nezadovoljni što je poraz kod kuće, a ovako već izmiče play-off. Suviše rano za to, a i suviše nerealno za sve to, tako da iz tog razloga sam bio vrlo oprezan i voleo bi da ste vi oprezni, ali prosto navijači žele najviše i najbolje i potpuno je razumljivo. Šta je odredilo utakmicu? Ja mislim druga četvrtina. Druga četvrtina u kojoj Zvezda gubi ritam i prosto ne može da ga nađe do samo kraja. Treća četvrtina ili druga? Trebalo bi da je treća. Druga na poluvremenu Zvezda vodila 4-4-38. Treća četvrtina, tako je, drugo poluvreme. Treća četvrtina i tu je gu izgubljen ritam, tu je Makabi stigao, tu je Asvel. Tu je Monako stigao i nije Zvezda mogla da se oporavi. I sad opet dođemo na onu, evo da vratimo, pošto sva sreća ovaj chat zadržava, je li tako, postoji i kada gledaš ponovo. Da. Ajde vidimo sve one koji se jave i kažu da je Šabas trebalo da igra utakmicu protiv Žalgirisa, zato što je najiskusniji, najplaćeniji i da im da li se slažu s tim danas, da je danas trebalo da igra ono što je odigrao. Prosto nije bio njegov dan, bilo je tu mnogo loših rešenja, neverovatno za jednog takvog igrača, udarao je glavom, jesi primetio to kad je udarao glavom u... Ne. Udarao je glavom onaj sunđer. Ko, Šabas? Zaštitni Šabas, da, dok je izlazio iz igre. Šta je tu je, dešava se stvarno jedna gomila besmislenih poteza koji nisu završili u košu i Zvezdu vodili u taj neki minus koji je prouzrokovan lošim skokom i koji je prouzrokovan ipak tom trećom četvrtinom. Mislim da su tu igrači Monaka dobili krila. Onaj koji je ostavio najbolji utisak definitivno Bolomboj, mnogo mi je drago zbog njega.
zato što je odigrao skoro savršenu utakmicu. Nemoj da mu zamerite kad nije skinuo onu posljednju loptu zato što je gradio Motejunasa, neko drugi treba to da skine kada igrač gradi, ali prosto jedini na visini zadatka tokom cele utakmice. I druga stvar koja upada u oči, ako neko šutne 4-4, pa čak i onu polu ludu trojku kao odgovor na Jamesovu trojku od table, onda taj igrač Rokas Gedritis mora da šutne još najmanje 4 da bi nas uverio da ne može da pogodi. On je šutnuo jednu na početku drugog poluvremena i jednu na kraju kad je bilo ono povlačenje mrežice, pa su sudije ustanovile da je ipak mrežica povučena nešto kasnije. Gandhi, kažu da pojačiš malo Kuzmo, mene da spustiš ili to ovaj, pratiš. Čim to kaže njih nekoliko, znači njih, da je 1400 ono... u live. Pa boga mi, 1400 live otprilike. 1400, da? Da, da. Da, i eto, to je utisak glavni. Početak utakmice, sam početak nije obećavao, dva brza faula Simonovića, koji sebi to ne sme da dozvoli, nije on tek neki igrač koji tu treba da bude. Nagoveštaj da Monako dolazi ovde da odigra nešto što im je preko potrebno i tako su i odigrali. Zaista, ne mogu da kažem da povlačim ono što mislim o Jamesu, ali ova utakmica je bila izuzetna. Pogodio je sve ono u 1-1, čak i razigravao kad je bilo potrebno i jedino što mi je krivo, što nije išao ni jednu liniju slobodnih bacanja. Ne zato što mislim da on može promašiti bacanja, nego prosto se ne razigrava onako, suviše ono delovalo za njega jednostavno, hranio se time. Da je svaki put bio fauliran, ne uživao u tome toliko, pa pitanje je kako bi nastavio do kraja. I... Kuzma, da li se priča, izvini, o tome u slačionici, da li misliš da je to faktor kada Zvezda igra kod kuće da se više šalje protivnik na liniju penala? Da, mora da bude. Mora da bude, ima jedna misterija na ovoj utakmici, ja to nikad nisam video u Euroligi. 8 minuta su bili bez faula igrači Monaka. Za moj ukus mnogo i potpuno neverovatno. Ja da sam sudio Dunobi, pa taman nešto, znaš, onaj kao da ne bude 5-0 u 8 minutu u faulovima. I ako se sećaš, bila je na utakmica kada za poluvreme valjda nije šutnuto nijedan penal, baš Zvezdina utakmica. Ovo je podjednaka velika misterija, 8 minuta bez faula u jednoj poprilično agresivnoj igri. I negde utakmica, mislim da je kad si igrao ovo koš za koš, da je apsolutno prelomljena. Prvo faul Nedovića na Brownu je posle koraka Browna, a onda ako si video Motiunasove korake, oni su ona NBA varijanta. Pre toga je možda bio faul, pa se ovaj zateturao. Pa da, onda je ga svirao. Pa ništa ne sviraš. To je pritom to. Oni su da... toliko očigledni koraci. Znači, koje god je stajna noga, pomerena je dva puta. Šta god je pomereno dva puta i onda naravno da se izazove reakcija publike i da u kontekstu ovoga kad nema 8 minuta faul i još to se ne svira, onda ti deluje da je sve protiv Zvezde. Nije baš bilo tako, bila su to pre svega loša rešenja u napadu. Opet nešto o čemu pričamo, ne želim da gledam Zvezdu koja u jednom momentu šutne 5 od 9 za 3 i 3 od 8 za 2. Naročito ne u ekipi koja, ako nije Hall u igri i ako nije Motejunas, pa nije valjda taj reket sa Brownom toliko zaštićen da niko ne može da prodre i da da koš. Nedović izuzetan danas u 99% utakmice, prodori, izuzetna rešenja, sve super i onda kreću trojke koje su proizvod jednog dobrog ritma utakmice. Nažalost, ona treća dolazi, mislim da smo svi u hali videli da će onda šutne onu posljednju koju je promašio, ali vrlo jedna odgovorna, dobra utakmica, mislim da je morao da proba još da se igra na njega, ali to je ono neko pitanje, večito pitanje koje ja imam unazad 10 godina. To je tih 10 godina. Koliko je Tonija Montana? Da, to mi je ovaj. Kao da Zvezda odustane od jednostavnih poena koji prolaze, pa sam mora pokaže nešto novo u sledećem napadu. Mislim da treba da ide akcija ista. Kad daš koš, ide ista akcija. Ja bi odigrao istu. Pa ako prođe pet puta bi odigrao istu. Neko mi se čini da svaki napad neko drugi dođe u ideju da reši. Malo Mitrovića na parketu danas, ne toliko sjajnog Davidovca u mnogo tome, a zavisi mnogo od njih. Bolomboj izuzetan. Tobi opet sa malom minutažom, Simonović sam sebi napravio probleme, Nedović odličan, Teo mislim da želi više od onoga što može. Hanga misliš, odličan. Inače, misliš da inače to želi ili je samo ne, sada? Ne, ja mislim da Teo želi, Teo stvarno želi. On
iz istinski želi pobedu i njegov pečat na utakmici i zna i onih poštenijih namera. Ne mislim da on ovo odrađuje, daleko od toga. Ali samo prosto mora da zna. Tri trojke za redom koje su dve duge, jedna kratka, jedna levo, jedna desno. Znaš, nije baš da je dao i onu jednu kada je stvarno bilo potrebno. Ali nije to njegova igra. Mislim da je njegova igra da pronađe neki dobar pas. Odlično su branili igrači Monaka, spremili su se za utakmicu. Da se razumemo, nije to bilo ništa slučajno. Hanga mi je nedostajao na parketu dobar deo utakmice. Zašto? Ne znam. I definitivno dolazi do toga, do jednog pitanja koje se nametne. Ako Tobi provede 5 minuta, zašto Ilić i Lazarević imaju više minuta na parketu. Možda nije baš i bilo više, ali da ne karikiram, ali prosto to je moment, ti znaš koliko ja volim te igrače, ali to je moment kada Monako stiže Zvezdu i Zvezda ulazi u problem. Možemo sad da pričamo šta god hoćemo. Ja jednostavno kao igrač nikad nisam voleo da trener misli da li sam ja na klupi u igri, da mu isto. Vređalo je svakog od nas. Utakmica protiv Borca i dobar deo ove utakmice je delovao potpuno drugačije od onoga do sada što smo gledali. Ali ja mislim da još mora radikalnije. Mora radikalnije u smislu, jer Gedritres šutno 4-4, daj mu mogućnost da šutne 8. Ali samo on. Ne mora niko drugi da šutira. Ali mu oslobodi poziciju, prodri, baci, nek šutne, dogod je vruć. Jel može 10 da gura? Ne gura do 10. Potpuno mi je sve jedno da li ću ja dati jedan poen i da li ću uopšte nešto raditi na parketu. O tome pričam. Ajmo da isforsiramo ono kome najviše ide. Jel do igrača ili do trenera? I do trenera i do igrača. Može trener da nacrta nešto što ne sprovedu, da se razumemo. Nije to baš sve to pismo. Drugo, odbrana nekada reaguje dobro, pa ne možeš da, nećeš sad pod svaku cenu da batiš loptu tamo. Tako da ima naravno pravila, ali mi ne deluje da Zvezda koristi ono najbolje što ima u svakoj prilici. I bilo je par momenata gdje je mogla lopta da ode do Gedritisa. Ja bih stvarno, da sam na parketu, i tekako razmišljao ko odakle rotira i da li moment kad prijem ja pas u rotaciji i potpuno sam sam, morao bih kričkom oka da vidim da li taj Saroka sad dolazi ka meni, pa da, znaš, malo zadržiš loptu pa da mu baciš. Dakle, jednostavno, ajde da malo budu fokusirani ko je vruć tog dana i kome ide, da taj radi ono najbolje što zna. Roka za tri večeras, Bolomboj u skoku i uopšte u reketu, jedini koji igra u reketu, i Nedović u prodorim. Hvala puno Vladu na donaciji iz Norveške i u nekom trenutku ćemo da obiđemo Skandinaviju, vidjet ćemo u kom. To idemo kad krenemo, Švedska, da, Norveška. Da. Cijele godine ćemo biti u skandinavskim zemljama. Ono što bi sada mogli da pitamo vas, da vidimo koliko koga ima, danas ćemo u podcastu pričati naravno o ovom meču Zvezda Monako, pa ćemo onda u drugom delu pričati o najavi meča Partizan Olimpijakos i proći naravno sve meče koji su odigrani danas i koji se igraju sutra. Ali ono što, Kuzma, hoću za početak još da te pitam, vidim da ovde ljudi baš to forsiraju, sa Jagom. Da li misliš da je lako je sada zaključiti da trebalo da igra kada i Teodosić i Napier imaju 1 od 7 i kada su bili nesigurni, tražili mnogo. Ali je Jago zaista neki treći play koji treba da čeka svoju šansu? Ništa mi nije jasno. Ništa mi nije jasno. Vidi, kada ga izabereš na način na koji ga je Zvezda izabrala, možeš da imaš znak pitanja. Je li tako? Dolazi iz Ulma. Da li je dorasto Euroligi? Dobro si komentarisao ono juče. Prosto imaš neki igrača koji ima limit. Da. Evrokup. I tamo se dobro snalaze. Igraju fenomenalno. Evo, primjer su Holland, Edvard Edvardson i ovaj momak što je bio u Partizanu. Iz Juventuda. Brodjanski. Kaj bre, oni kad igraju za taj Juventud i za svoje timove, to sasvim pristojno izgleda. Tako da, tako i deluje, da kad Jago dođe ti kažeš, ok, znak pitanja veliki, ali mlad igrač 3 godine, onda pogledaš svetsko prvenstvo i kažeš, čekaj bre, ovaj bre dobro igra. Onda on odigra one prve utakmice, ti kažeš, čekaj, on pogađa. I onda odigra tu jednu utakmicu da šutne 10 od 1, ali shvataš da je on bio sam sebi pravio pozicije, da to 10 od 1 neće sutra bude. Može 11. Će bude 11. Može će bude 5, 3 od 5, pa će da stane. Neće forsirati, ali očigledno vidiš da je bila ideja da on proba do kraja. Zašto ga nema? Potpuna nejasnoća. A opet, ako stvarno treba Zvezda da igraš 4 playmakera, pošto ih Hangu tu računamo, onda stvarno u bestraga, mislim. Nešto nije u redu. Vidjet ćemo kakva će rotacija biti. Ja sam mislio da će Kuzmić biti danas na parketu. Nije. Ali eto, jeste Lazarević. Ko je otpao uopšte? Danas. Pa Jago.
Pa da? Da, da, Jagoda to. Da, tako da, da prerano je pričati o bilo čemu, jer činjenica i iza toga stojim. Ovo je skup dobrih igrača. I samo to. A mislim da je prošle godine, koliko god to glupo zvučalo, u jednom momentu napravljen bolji tim. Stvarno glupo zvuči. Ali imamo moment kada Zvezda igra jako dobro, protiv mnogo boljih protivnika. Sa tri igrača koje ne poželiš više da dovedeš. I puno sreće im želim da god igraju, ali prosto nisu doneli ništa novo, ništa bitno, ništa važno. Pa su opet iznosili ko? Koje tri? Pa Holland, Martin i Bentham. Znači ovog Jalen Adamsa, njega smo potpuno zaboravili. Njega, njega smo to davno zaboravili, taj se nije ni pojavio na parketu. Znaš, i onda si imao povredu Nikola Ivanović, imao si sve ono, i opet su to izgurali neki Mitrović, neki Lazić, znaš, neki oni koji su uvek iz drugog plana, a izgurali su. Pa čak i Kuzmić, za kojeg smo uvek imali kritike. Ali čovjek je držao bre onu godinu dana, pre toga je držao odbranu, skako sa svim onim centrima, dok Mitrović nije prešao na pet. Ajde da se ne vraćam na to, ali hoću kažem da još mora da se Zvezda uigra, mora da funkcioniše bolje. Ima jedan period utakmice u drugom poluvremenu kad Zvezda ni jedan napad nije odbranio. Sve su bili neki individualni rešenja, ali nije bilo odbrane, nije bilo čak ni prekida. Nije bilo faul, prijaš na liniju slovi bacanja, nego su bili jedan na jedan dobra rešenja i nešto što prosto stvarno ne mogu se otvijem utisku. Bar tri puta na ovoj utakmici, bar tri puta. James kreće na ulaz i pravi pokret telom, tako da vidiš da će da doda, traži neko drugo rešenje. I igrač sa prvog pasa rotira da pomogne. Kome da pomogne? Pa on je pod kontrolom, neka da taj koš, ali nemoj da neko daje trojku ko ostaje sam u tom trenutku. Tako da, to je stvarno do igrača, tu ne može da bude od trenera, može da uzme time out i kaže šta radiš, moram više koncentracije i propuštena na velika prilika opet u jednoj utakmici gde je Zvezda jako dobro izgledala prvo poluvreme. Prema tome, sad će biti teže svakako protiv Virtusa, pošto je Virtus u naletu, razbiše koga god da su razbili, nekoga jesu. Albu, ok, možda ni iznenađenje, ali su pobedili i sad su u dobrom ritmu. I vidjet ćemo kako će se ta utakmica odvijati. Kuzma, evo, imam mnogo pitanja i gledat ćemo da odgovorimo na što više. Ali, ajde za početak da vas pozovem da lajkujete i da što pre dođemo do 500 lajka, kako stoje stvari. Već sada smo na 1800 ljudi u live-u, sigurno ćemo ići na između 2 i 3000, tako da je to prilika da što pre odradimo ove free betove i ostalo. Hvala tebi, Marko, za donaciju. Marko ima pitanje, postavlja pitanje koje je slično ono koje sam ja hteo da postavim. Mi, Kuzma, cijele godine prošle pričamo kako je Duško Ivanović došao, kada je već sezona počela i kako je došao da vodi tim koji nije on postavio, dakle nije on izabrao strance, međutim sada imamo situaciju gde on od početka sa timom, on je birao strance, znamo kada su počeli trenizi, da li ovakva neuigranost ima uporište u nečemu realnom ili je to već trebalo da se skocka. Ja lično mislim da je Zvezda u ozbiljnom problemu zato što svako od ovih igrača se navikava na nešto. Dakle, nije realno da od Teodosića očekujemo, aha, on navija za Zvezdu i igrao je pre 15 godina u FMP-u i sad će on odmah da se navikne. On potpuno ima drugačiju ulogu nego u Virtusu i što Kuzma kaže, hoće mnogo više. Jedina dva igrača za koja mislim za koje sam i očekivao da će se najlakše navići, to su Adam Hanga, koji godinama igra, jednostavno čovjek je profesionalac, zna se šta od njega tražiš, i Gidreitis. A ovi ostali, taj Šabaz, Napier, videli smo šta može u meču protiv Asvela, Marko Simonović se vraća iz NBA lige. Dejan Davidovac se vraća u Zvezdu ili u potpuno drugu Zvezdu sa potpuno drugim trenerom. Da ne govorimo o ovim drugim igračima od kojih se mnogo očekivalo. Pa ali jel može da se pravda nekako ta, da kažem, još neuigrano Zvezde i što ne deluju baš kao tim, ako znamo da su prošli pripreme zajedno, koliko su dugo već zajedno, znaš, koliko je Zvezda rano posegnula za nekim pojačanjima. Sve stoji, ali to su dolasci koji su, kako bih rekao, i Marko Simonović je nepoznanica za evropsku košarku. To što igra u Negi, to je bilo divno. Napadački, svakako. Defanzivno, ne znam koji su mu bili zahtevi. Vidim da ih nešto mnogo i nema i uglavnom, nažalost, ispada iz odbrane upravo on. Šabaz Napier, čovek koji je otišao iz Armanija, tamo je na nekim utakmicama izmišljao poene kako je hteo, baš kao i protiv Asvela. Dakle, možda i ne očekuješ neku drugačiju igru osim ozbiljnosti i da ona tri ulaza, katastrofalna ulaza, poentira, ništa više od toga.
sve lepo napravio, tako, bio je na ulazu jednom, drugi put, treći put, pa čekaj čoveče, od 3-3 da promašiš, malo nije realno. Tako da, ne znam, znaš, sa tog aspekta ne znam šta nije bilo uigrano. Čovjek je došao do koša sam i promašio tri puta. Dakle, razumijem šta hoćeš da kažeš, ali... Pojednostavim, čudno mi je da Nedović igra najracionalnije danas. Nedović koji je ono primjer za sve. Ne, ja sam sve. Radostan što igra. Pa da li, trebalo je da Zvezda igra, da Zvezda igra kako igra i da se Nedović uklopi u to. Okay. Nedović je gledao kao ujebute vidio ovaj konačno radio. Vidi, sve stoji, ali pričamo o nekim zamerkama. Dakle, šest poena Šabazovih, realno šest poena na tri ulaza, je druga slika na završnici utakmice. Ali sad pričamo o koje šutno pa trojku i koji... I dve pogođene Teodosićeve trojke. Ne, ne, čak ne to, jer to ipak nije Teo. Ne očekuješ to od njega. Ne očekuješ Teo šutira 5-4. Aj, realno. Boga mi kad treba. Ma ne, kad treba. Kad tako, treba pa, 2-2. Tako i on razmišlja. On razmišlja kad treba 2-2. Pa danas, trebalo. Teo, danas je trebalo. Ali, tu bi sam moj fokus bio na Gedreitisu i na Nedoviću. Ma ej, ne sme niko šutne trojku. Baš me briga, bre. Hoću vas dvojica šutirati. Ja izdam naređenje i kažem vas dvojica šutirati. Ali zna to i Saša Bradović. Ne možda Saša, znaš Saša Bradović, zato što gledaj, jesi video koliko puta se dešava na evropskim utakmicama kad se malo bolje znaju pravila. Čovek zabode i dođe do koša. I svi skupe i on svesno može da položi, može da ide na neki floter. On traži tog nekog igrača. Znači, šta, hoćeš da kažeš da stoji toliko fokusiran kad čuje Gedritisa, ne pomere se. Ne, ali kad šute šipat. 4-4 bilo ko, zna se tako, da si sledeći ali put... Ali kad sledeći put zabodeš sa druge strane, a ti se otvoriš u 45 stepeni, pa ne postoji taj koji se ne pomeri da. Makao malo. A ovaj pali u istoj stotinki kad primi loptu. Prema tome, mislim da su tu pre svega stvari koje moraju da legnu. Ne mislim da je Zvezda čak igrala generalno lošu odbranu, ali je bilo mnogo skokova u napadu. Da li treba da nas iznenadi kada ovaj Brown ostane, ja mislim da on reši utakmicu, kada Brown ostane sam na dvojici, šta se sad neko iznenadio, pa što je toliko sam? Pritom ne gleda uopšte da iđe na tri. Čovjek je samo jednu dugu dvojku promašio, prosto to mu je zaštitni znak. Pa daj, mora malo više, više angažovanja. Zvuči glupo, ali kad dođe Lazić, bit će to drugačije. Evo, Luča te pita, Luča kapitan koji ne može jedan da dođe ovde do izražaja u četu, pa pita ovako preko SMS-a, kaže, samo me zanima da Kuzma prokomentariše da li je moguće da je Zvezda tim koji toliko zavisi od Lazića i koliko to pije vode. Šalim se, ne pije vode. Ne zavisi od Lazića, zavisi od agresivnosti, zavisi od toga da bi možda James imao 4 penala i možda jedan promašio. Ovako se razigra, ušao je u utakmicu fenomenalno, bez problema, bam, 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 neću ništa da znam. Da ci bam, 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 neću ništa da znam. Ljudi, preko 2000 ljudi u live-u, čekamo 500. Like, ajde da ga udarimo i ajde vas pozovemo da se subscribe-ujete vi koji to niste, zato što imamo jedan polujubilej, dakle uskoro ćemo imati 28.500 pratilaca, vidi koliko nam fali. To je baš polujubilej. Da, polujubilej. To je rekao jedna desetina jubileja. Da, da. Kuzma iznenađujući dobro raspoložen za poraz Zvezde i za težak poraz Zvezde u smislu ljudi, arena i sve. Ljudi, ja sam uvek raspoložen, bre. Uvek raspoložen. 28.490. Evo ga, sad pa ide ovako. Da, da. Nisam zaborio, nego ne znam to da tako odredim kod ti. Ne znaš. Da vas pozovem da nas pratite, nisam verovao da će ovo ikada, da će doći do toga, ali pratite nas na TikToku. TikTok je sada naš i vodi ga naš drugar Top, tako da tamo izlazi sve i svašta i imamo tako tamo imamo preko 4000 pratilaca, koliko mi je to prekao, a na Instagramu bližimo se brojici od 7000 pratilaca, tako da svuda smo prisutni. Samo nemamo još onaj MySpace i Pinder i ostale te zebavancije, ali bit će i toga. Kuzma, nastavljamo dalje sa pričom o Zvezdi. Reci mi, za utakmicu protiv Žalgirisa smo znali da se onako svi stuštimo na tu završnicu koja onako baš bolela sve koji vole košarku i koji su navijali za Zvezdu. Jel postoji neka sličnost između ovoga danas i toga protiv Žalgirisa? Iako je recimo rezultatski to bilo, da kažem tako, jednostavno ništa. Naprotiv, da napraviš pol sada i da pitaš na 7 minuta do kraja ko želiš da igra završnicu, ja mislim da je to ispunjeno. Sa tog aspekta, zato ja vrlo retko ako si primetio govorim da je ovaj igrao ili da ovaj bio završnicu, jebi ga. Da je, znaš koliko ima tu, šta bi bilo kad bi bilo. Procena trenera je bila ta, danas je procenio drugačije, na radost svih. Šabaz je bio na terenu i završio tako što je udarao u sunđer. A ne kažem da će mu se to dešavati i ne kažem da je loš igrač, ne kažem bilo šta. Jednostavno nije njegovo veče, a to je bila serija, ne grešak. U stvari, da, grešak. Serija promaše.
Sve on to hteo najbolje i kontakt tražio, nije dobio kontakt, propade, propade i onaj pas. Kome je bacio, znaš, savjetu. Kada je čekao Nedović da stoji na 45 stepeni. Pa Nedović logično krenuo na skok, šta očekuješ sem toga, tako da... eto, ako, pazi, ja bih volao da je to jedna od stvari koje Šabas radi, pa ne da treba da nauči, a bude tamo. Da, da. Ali ovo je baš bez veze. Tako da, mislim da je tu bilo problema, a kažem, ne sviđa mi se, i Asvel je imao jedan moment kada petorka na terenu nije bila produktivna, ja bih više voleo da se uvede Tobi u igru, više bih voleo da ovaj Bolomboj majestrano odradio celu utakmicu. Ako nekog nađe grešku Bolomboja, neki prijavi. Ne deluje lepo, ništa ne deluje atraktivno. Evo javljaju ovdje. Ništa. Kaže, javljaju. Jednom u odbrani nije preuzeo. Ja, javljaju. Ali momentalno javljaju. Da, je, jest. Tako da, eto, on je opravdao i dobili smo, nadam se da će on sada traje u tako nekom periodu, jer mi deluje kao jedan od retkih koji zna što radi. Bilo je tu par faula koje je dobio, vrlo diskutabilnih. Inače, sudije su imali diskutabilne odluke, ali nisu direktni krivci za dizanje nervoze, da, ali nisu direktni krivci, osim činjenice da nije bilo faula 8 minuta. Morao bi da pogledam ponovo snimak, možda stvarno nije bilo nikakvog kontakta, ali zaklo bi se da je bilo jedan ili dva koji su izazvali negodovanje publike. Da, vidim da me pitate ovde šta mislim o Brownu. Ja iskreno imam toliko visoko mišljenje o Brownu da je to... zabrinjavajuće, zato što pre 3-4 godine kada je došao sa Unixom je odigrao majestralnu dve godine, kada je odigrao majestralnu partiju sa ovom ekipom u Pioniru, naravno da sam ga znao i pre toga, još iz onog perioda kada je igrao u Italiji, međutim moram vam priznati da sam jako razočaran zato što smo se još na početku prošle godine, kada je bila međusezona i ja sam se čuo sa njegovim menadžerom, ovim likom koji vodi tu američku grupu, Amerikanac, i on je rekao, treba da se sutra vidim sa njim i hteo sam da gostuju podcastu. I kaže, pitaću ga. I navodno ga je pitao, je rekao kao ne, sad kao razmišlja o timu u kojem će da igra. I tada mi je rekao da četiri tima evroligaška koji napadaju titulu su zainteresovani za njega. Znao sam da je Monaco jedan, znao sam da su Real ili Barca drugi, ne znam koji još timovi su tu bili u opciji. Tako da kažem, malo sam razočaran što nije dao šansu da pričam ovde. Posebno na ono kad smo bili na početku, sada verovatno sa ovim nekim ciframa i brojkama koje imamo, možda bi to izgledalo drugačije, ali eto, on je rekao kao ne, sad kao fokusiran je da pronađe tim. Kobre. Brown, sad će se prošle godine kada sam ciljao na to da ga imamo ovde, ali odigrao jako dobro. On je prošle godine imao neke bizarno loše partije u jednom periodu, gde mu ispada lopta, promašuje zice, pa jada nešto, padaju mu na oče. Da, ovo je kao da je neko odgledao ta 3-4 meča i samo ta 3-4 meča, mislio bi da je ovaj pao s Marsa. Međutim, videli smo koliko znači ekipi. Meni je žao što deluje tako da ovu sjajnu atmosferu u areni su više iskoristili igrači Monaka. Delo mi da su se oni nekako bolje snašli u tome nego zvezdini igrači, da je možda bilo kontraproduktivno za Zvezdu. Dakle, ne da je motivisalo recimo tog Jamesa, koji meni ide na onu stvar, inače, i svima verovatno koji imaju slično mišljenje kao mi, jesi vidio kada je bila himna Euroligije, petorica zvezdinih, tri sudije, četiri Monakova igrača i on stoji na penalu. Svi vidio? Prosto nevjerovatno. Ne gledam je baš toliko u njega. Pa ja gledam samo u njega i kad vidim ovo, nije mi dobro. Ali, ajte, idemo dalje. Kuzme, imamo 2063 ljudi u live-u, čekamo 500 like da bi ispucali prvi free bet. Već imam za vas pitanje. Kuzma, ajde da krenemo od igrača, pošto već sve vreme praktično pričamo o igračima. Krenut ćemo od petorke. Reci mi, da li misliš da je ovo bila dobra petorka? Teodosić, Hanga, Simonović, Tobi i Gidreitis. Dakle, nadoveži se samo kada je ušao Šabaz Napier i kada su oni Teodosić na terenu, kako je to izgledalo i kako to možda izgledalo? Meni je okej. Okay. Sasvim okej. Okay. Može Šabaz da igra dvojku, može Teo da uradi minijaturu i doda loptu. Nemam nikakav problem i nemam problem čak ni sa tom petorkom, ali oduševio sam se kad je Simonović zgrabio loptu i u šumi ruku. Da, pa dobro, ako imaš šuma nogu... Jel šumi ruku? Pa dobro. Preći biti šuma igrača. Šumi. Jeste šuma ruku. Šumi ruku. Pa u futbolu nema šuma nogu u 11 tercu, nema, to nismo... Šuma ruku. U šumi ruku. Naš uhvatio loptu i dao onaj koš. On mora tvrđe, mora agresivnije, mora bolje.
mora da rešava situacija na jedan, on u prvom kontaktu napravi faul u napadu, 4 sekunde pre toga napravio faul u odbrani. Ne može tako da se počinje utakmica koja, u kojoj si starter. Prosto ti sad imaš neki razlog zašto ti starter, imaš neku obavezu da odigraš bolje, verovatno si zbog toga na parketu. Tako da mi nije smetala petorka, ali mi je smetalo što se rezultat lomio, međutim Zvezda igrala sasvim pristojno, opet uz veliki broj šutnutih trojki. I onda dođe onaj moment kad je valjda Davidovac bio sam, pa mu bilo glupo da šutne, pa onda publika počne negoduje, sad zamislimo kao opet si otvorio još 4 šuta. Nije to baš najsjajnije, niti ja to volim, a verujem da nije ni ideja, jednostavno tako se otvori utakmica. Međutim, celo prvo poluvreme uz par uz početni težak uzlet do preokreta i do velikih 6 poena na poluvreme, to je sasvim pristojno izgledalo. Pritom, ja volim uvek kada ekipa koja vodi, naročito kada navijamo za nju, ima loptu sledeće poluvreme, znaš, onda je 8. Znaš, pomisliš, samo treba daju koš. Međutim, Zvezda dobrih par minuta nije dala koš. Nije dala koš. I to je 7-0 je otvorio Monako drugo poluvreme. Da, da. Mnogo u jednom uzletu Zvezde, gde sad treba samo malo nešto se sabereš. Jer da je Zvezda otišla na 10, pitanje kako to izgleda, znaš, to... Nervoza, James Dean. Tako je. I tečna, ovdje... nisu prekinuli. Ta igra Monaka je bila poprilično tečna. Delo je mi da gde god su hteli da dobace loptu, dobacili su. Nigde Zvezda nije sekla faulovima, sekla je kad je bio skok, ali nije sekla igru, sekla faulovima, sekla ovim, sekla onim. Izađeš na teren, pošibaš se na taj način, daš taj svoj doprinos i... Znaš šta, zabrinjavajući izgleda to kada bi ti bio trener i kada bi te igrači slušali koliko bi se tu zaista sekla igra. Ja mislim da bi tu bilo 570 faulova. Moram da mu kažem, pa ne seci više, čoveče. Vidite, kada je Kuzma bio trener nama i sad Kuzma kaže, ljudi, ajde da spustimo loptu na centar. Imamo dominantnog centra, ajde da spustimo loptu na centar. Sviklim u glavu. 6 napada, ništa, novi timeout. Ljudi, ajde sad ovo da zaboravimo, samo sledeći napad da spustimo loptu u centar. Naravno, s pola. I onda sledeći put kažeš, samo šutnite odmah. Da. I onda oni, hoćeš, ti ćeš da vidiš, sad ćemo da spustimo u centar. Da vidimo da li smo došli do tog famoznog 500. lajka, nismo još. Marko L. ponovo donira. Hvala Marko, on pita Hanga versus Dobrić. Kad smo kod Dobrića, da ti nedostaje malo Dobrića? Uvijek mi nedostaje Dobrića. Ne, ali u smislu zaista igrački, tu dobro sad Gidritis tu, pa to izgleda potpuno drugačije, ali nekako bio je zaštitni znak Zvezde i kada se sve tako odjednom promeni, zaista možda nije bilo realno da Zvezda od starta sezone bude ne znam kakva. Ono što je meni izgledalo čudno, zato sam bio malo skeptičan i kada je Partizan dočekao Barcelonu, pa sam rekao da će biti to u produžetku, zato što jednostavno Barcelona igra dobro, jako dobro. Partizan tradicionalno protiv Barcelone, ja ne znam kada je posljednji put Partizan pobedio Barcelonu, a sad što se tiče Zvezde i Monaka, nisam hteo da mračim, ali bi posle bilo ovo ono, ali možda nije realno, super je da Zvezda ima 2-1, treba da ima 2-1, ali da Zvezda ima 2-1, a da Monaka ima 0-3, nekako je to malo čudno. Ovako sa ovom pobedom Monaka 1-2, deluje nekom sa strane, kaže, da, to je nekom je vjerojatno obila, da kažem, očekivana pobeda. 3-0 Valencije, da, to je zanimljivo, pričat ćemo o tome kasnije. Kuzma, kako je bila atmosfera? Odlično. Je li drugačija, bolja, gore u odnosu na asfalt? Pa, ne mogu ja to dodvrdim, ali sedao sam na potpuno drugom mestu, pa sreo sam Šubaru. Šubaru, svetskog prvaka iz 98. Šubara je za nagradu, kao svetski prvak u 3-3, imao šta? Večeru... A stani da bude free bet, čoveče, pa to bi trebalo ovi što su nas slušali. Evo free bet, ajde. Nima 5-7-5. Kim je večero Šubara? Ajde sad. Ajde, hoćemo, free bet, baš me briga. Samo reci. S kim je Šubara večero kao osvojenu nagradu za svetskog prvaka u 3-3 basketu? Da biste na ovo odgovorili, prvo morate da znate ko je Šubara, a Šubara je, osim što je kapa. Šubara je, da, osim što je popularna kapa iz Drugog svetskog rata. Aleksandar Šubara je jedan vrlo interesantan igrač bio, počeo je u Mirjevu, prešao u Beobanku, onda smo zajedno imali jednu epizodu u Šarloa. U to vreme sigurno je od najnižih igrača, neverovatno brz, neverovatno eksplozivan, vrlo hrabar, vrlo pametan i što je najvažnije, imao je odličan pregled igre i odličan šut za tri, tako da bio je prilično dobar igrač i zaista se onako sa zadovoljstvom sećam te sezone gde smo bili prvaci Belgije. Podsjetio me na ono kada sam mu rekao za belgijski kup,
da se kreće od 20-0, da mi nije verovao dok nije video na semaforu. U belgijskom kupu, ako je niže rangiran tim, počinje sa 20-0. Tako bi ja i kod nas, samo sa 50-0. Znaš ko bi nas dobio? Sad okupimo one iz kafića Liberté tamo, Aškrabić, Vesa Petrović, samo da stanemo na teren. Znaš ko bi nas dobio 20 razlike? Ali da ne trčimo preko celog terena. Da su ove dimenzije padal teren. Mlade Nikoloski kaže ko bi, on je prvi odgovorio. Mladene, šalješ freebet maxbet ID na lukekuzme@gmail.com. A kada dođemo do 600. lajka, onda ćemo da imamo ovaj koji sam ja spremio i to bi trebalo da bude jako brzo. Kuzma, ajde da stvarno krenemo od igrača. Sedeo sam na ona bela loža. To je sad... Otkud ti tu? Pa šubala imamo karte. Ja imam svoju kartu, ali onda mi kaže ajdemo zajedno. Sreli se u dvorani kad smo već ušli. Eto ti, a tvoja karta je bila za gde? Nivo 500. Moja je bila ono, na centru ispred prvog reda, malo isturena da baš bude prvi. Na semaforu gore, nivo 500, da vidiš sve odane. Ne, imao sam odličnu kartu za parter 4, gde god to bilo, tražio sam ga. Je ta za uvek ili samo za ovu utakmicu? Samo za ovu utakmicu, volim tako da šaram. Sljedeći vjerojatno sektor 400 dodam. Šta ti kad si bivši igrač Zvezde, tražiš i daju ti? Vrlo jednostavno, ne samo bivši igrač Zvezde, već i sve to. Ali ti nedostaje malo taj komentatorski deo? Da, to sam već rekao ljudima. Ne, kako je sad, ili si tipa se... Rekao si da ti nedostaje protiv Asvela, ili sad nedostaje više, manje? Ne, neće više nedostajati, samo nedostaje u tom momentu i kad prođe još par utakmica. Kad hoćeš nešto, kažeš da nemaš kome. Kažem Šubari. Šubari, zato nađem Šubaru i sednem i pričam s njim. Nikola ovde priča o centru Partizana, doćemo do Partizana i pričat ćemo o tome. Šubara kaže, svi dovo, ja kažem. Odmah počnem, daš, kao pred kamerom. A umjesto mikrofona držiš telefon. A držim telefon, ne. Da. Šubara, samo nešto ti kažem. Da. Kuzma, idemo od igrača i idemo od petorki. Miloš Todosić samo 3 poena, šutirao je trojke 1 od 7 i Šabaz je šutirao 1 od 7. Čije ti deluju, da kažem, gore izbori šuta? Možda Teo, ja? Mrtva trka. Da, jeste, ona je mrtva trka. Mrtva trka zato što nisam video ono što zbog čega Teo volim da gledam, a to su asistencije, i nisam video Šabaza koji lako rešava u onom jednom. Ne znam da li si obratio pažnju na jednu njegovu fintu za koju sam mislio u prvom trenutku da je slučajnost, a onda se ponavljala iz utakmice u utakmicu i nije bilo danas, ali bilo je protiv borca. Ima moment kada prebaci dribling, krene na ulaz i onda proceni da je dovoljno mesta ispred njega prazno i izbaci loptu. Ne izbacuje kratkim driblingom da ima pod kontrolom, nego izbaci ispred sebe, ubrza i onda tačno odskoči i dođe mu, a on je ostavio čoveka taj korak i krene na polaganje. Dobro. Genijalno izgleda. To Kyrie Irving često radi. Tako to, da, ne pratim, da onako... to ne pratim, tako da ću ja misliti da je Šabaz izmislio ovo. Moj Kyrie ne pratiš, a ovog pratiš. Tako da danas to je izostalo je sve jednostavno, mahom je bilo komplikovano. Ali reci nam za ovo Todosić, ja mislim da se ovo nije desilo u njegovoj euroligačkoj karijeri. 1 od 7 za 3, 0 nije nijednom šutnu za 2. Nije on sad poznat po nekim prodorima ili bilo čemu, ali znamo kako je protiv Žalgirisa ulazio, što kažemo ono, deluje kad će da ono... Odlično je skautiran, odlično je zaustavljen. Da se razumemo, nije to bilo ništa slučajno. Lepo su preuzimali, dovoljno su jaki, dovoljno su mobilni, ali mora se nađe neko rešenje i više me zanima njegova asistencija uvek nego Teo i poeni. Naročito kada znam da se u jednom momentu na parketu možda tu časti još nekom koliko može da se desi tipa Davidovac pre svih, da mu podjednako znači. Znaš, to zaista ima jednu težinu koju ljudi valjda ne razumeju, ali ako sam ja profesionalac u ekipi i mi izgubimo, ja stvarno imam jedan doživljaj. Ne kažem da je to loše, samo kažem da je drugačiji. I verujem da stvarno kad mogu da vagam ko vi najviše želi pobedu, to su igrači koji osjećaju pripadnost. Ja te ja svrstavam u to jer mislim da je zvezdaš i mislim da je želeo dođe i mislim da nije došao da odradi ugovor i da igra neku svoju košarku. Ja mislim da je došao da pobeđuje. Eto, delo malo zabrinjavajuće to što on ima i dalje stav. I video si par puta Duško Ivanović kao ne da me vadiš, kao ne. Ima onako priču, ne kao ovo, nego tipa kao ne da me vadiš. Baš me zanimalo šta da je Duško rekao ne, izađi, da li bi tu nastalo do nekog kušla. Pa izašao je u sledećem. U sledećem izašao. Jer je šutno i promašao. U sledećem jeste, da. Pa dobro, znaš, ajde, poslušaj si najiskusnije, kaže, ima taj osjećaj. Bilo je igrača koji kaže, pusti me i strovali tri trojke i kažeš,
To mi je bila ideja, samo sam teo malo da te din kako reaguješ. Ja se sećam jedne neverovatne stvari, a to je verovatno treneri moraju da prihvate te Odesića kao takvog, oni sa Dudom imao zaista fantastičan odnos. Bila je prijateljska utakmica, čini mi se, protiv Slovenije. Sad koja je godina bila, da li 2011. 12. Ne znam. Odnosno 2010. 11. Možda prva ili druga Dudina godina. Ili je bio možda neki kvalifikacioni meč gde je Srbija ono kidala. I, ovaj, i teo isto tako napravi grešku i pogleda prema Dudi koji je onako dijagonalno ka trenu i ovako nešto pokaže, od onoga pokazao već ulazi neko i on kaže šta me bre vadiš, koji kurac? Ja razmišljam, jebote, da li moguće da neko može da kaže to Dudi Ivkoviću ili bilo kako, ali prihvatiš takve igrače, je li tako? U smislu da, da zaista ne misli loše, jednostavno je takav. Dakle, on je, nije, ne misli on loše, dakle, nije on sad on neko ko će, ne znam šta da uradi, nego jednostavno stvarno je momak iskren, a može mu se, dakle, ipak je košarkaška ozbiljna faca. Da, ali onda mora da isporuči. I tad je isporučio, verovatno. Prijateljska utakmica, uopšte nije bitno, nego mu se jednostavno nije dopala odluka i on je to rekao i onako malo i sebi ubrao i izašao, nije on sad pravio cene, ali... Treba, mislim, vidi, ne postoji. Ajde, te pitam konkretno, mi da može da bude problema na relaciji Teodosić-Ivanović, nešto o čemu se priča, zbog toga što zaista jedan i drugi hoće, ne da se pitaju, nego jednostavno imaju takvu težinu, da kažem. Pa, mislim da može da postoji problem gde god želiš da ima problem. Ja mislim da su obavljeni svi mogući razgovori pre dolaska u razgovoru, ako ćeš nekim da razgovaraš, razgovaraš sa Teo. Zato i mislim da je ono možda bilo nekog, znaš, bilo kao Teo potpisuje, pa ne potpisuje, pa posle mesec dana potpisuje. Šta god da je, ali mislim da se našlo našo zajednički jezik. Da li bi ja danas reagovao isto i rekao, si najde, izađi malo, bih, da se razumem. Mislim da ga nije prekinuo u nekoj ludačkoj seriji dobrih poteza, pa sad kao da odmori. Što se dešavalo? Bilo je onih momenta da trener kao hoće napravi izmenu, ali mu kaže, ne, još sam dobro, ne menjaj me. Ovaj odustane, promeni prvo koji mu padne na pamet, ovaj stvarno ostane i cepa i dalje. Ali danas je to bio puj pike spas za sve nas. Znači, izađeš i malo odmoriš, pa ako možeš se vratiš, i vratio se. I nije bilo drugačije. Nikako ne mislim da nije imao želje. Naprotiv, zato jeste izgledalo tako, zato što je želja bila prevelika, ali mora još to da dođe na svoje, možda mora još da se radi na nekim stvarima, mada, kažem, ako posmatramo baš onako prosto rečeno, evo sad pišu i komentari, Zvezda je prošle godine prilično sličan Monako razbila, sa možda još jačim igračima, pošto su pojedini povređeni, jer Kemba Walker je mogao i da ne igra komotno, danas ne znam da li nešto uradio, toliko o tome kako to, znaš, dolazi i Kemba Walker i sad, znaš, kad kažeš pa ispadneš glupo društvu, kao što, kako pa dolazi Kemba Walker, došla je slika čovjek, pitanje koliko će njemu trebati da zaigra stopama nešto. Da, pokazao prstom Kemba, mora sačekaš i Šubara. Ti rekao Šubara ili ja? Da. Ne, ne. On kaže Šubara. Da. Znaš šta, kako razmišljam u tom pravcu Teodosić, odnos Teodosić-Ivanović? Ako je bilo nekih, da kažem, onako začkuljica na početku, verovatno je sve rešeno i razmišljam, Ivanović zaista želi jednog pametnog playmakera, dakle, nekoga ko će, treba mu takav igrač. Kome ne treba? Pa da, ali gledaj kako razmišljam iz Teovog ugla. Znači, Teo ako je bio spreman da u 30. koji, 5. i 6. godini, bude u najboljoj fizičkoj formi, ja se njega ne sjećam da je on bio ovako izdefinisan, nikada. On je uvijek gledao onako, čak se i obrijao da sve to izgleda, on stvarno deluje 10 godina mlađi. I deluje mi fizički zaista fenomenalan. I stižu priče da na treningu on prvi kida. Kada igra Zvezda 3 na 3 preko celog, da je on tu glavni. Evo, Teodosić je koji bio u fazonu, baži, ja sam 36 godina. Posle svega sa reprezentacijom, došao sam u Beograd i ti me kidaš po 5 sati na treningu i ja ti dajem maksimum. E, onda ću ja da budem na trenu onakav kako treba. Ali nema 5 sati na treningu. Vidio si šta se... Ne, govorim pa... samo da ako je on bio prvi spreman da prihvati Duškov način rada, pa, onda verovatno je u fazonu, ok, ali ja neću da budem sada vojnik koji će da stoji mirno kad ti kažeš, ne, nego ću ja da budem na trenu svoj. Ako to zahteva ovo jedan od sedam ili bilo šta, pusti me da ja budem svoj. Ok, ja i mislim da je on bio svoj danas. Da, da jeste, to kažem. Nema problema. Da ne bude ono ko što je Pešić rekao, kao sad ima bolje od tebe, pa neko drugi sve ne znam šta, nego da prihvati ulogu nekog ne znam koga. Ja neću imati ni jednog trenutka zamerku. Onog momenta kada u nekom mom doživljaju košarke, hijerarhija postoji. Ja mislim da mora da postoji. Dakle, to što je Pera najbolji na treningu, znaš koliko sam takih saigrača imao, koliko hoćeš. To je jedna vrednost koja, u prevedenom, ako si 40 minuta kido na treningu, to je
dva i po minuta na utakmici. To otprilike tako izgleda. Jer imam poverenja u ove igrače. I oni će da uprskaju. Neće pobeđivati stalno. Ne može niko pobeđuje stalno. I igraće loše, ali onog momenta kad dođe na svoje sve, onda će igrati tako. Ja bih tako. Ja reč ne bih rekao i da igraju loše. Ja danas neću da kažem, Šabas nema pojma. Pre 4 dana sam rekao kad bi me biro, kad bi pitao posle Asvela koga bi biro, Kampacija ili Šabaza, rekao sam ti Šabaza. Jel bi i sad? Mora da dođe na svoje. Ako on može da promeni. Ako ne može, ako ga u kanal i krene u kanal, nemam šta da promenit ću mišljenje. A koliko je, samo objasnim košarkaški, koliko je ovo drugačija utakmica Šabazova, konkretno, evo prelazimo sada na njega, ajde samo da završimo i da kažem da je Teo, dakle, imao ta 3 poena, da imao 4 asistencije, 3 izgubljene, a Šabaz je imao 7 poena, 2 od 6 za 2, 1 od 7 za 3, ni jedan ni drugi nisu bili na liniji penala, što je onako začuđujući, i on imao 3 izgubljene. Šabaz Napier je šutirao koliko, 5 od 5 za 3 protiv Asvela. Da je on danas pogađao trojke, ne, jel bi to bila ta utakmica? Koliko se to razlikovalo od onog protiv Asvela? Ne, samo, potpuno je svejedno. Ja uvek to doživljavam kao lutriju. Danas ide, sutra ne ide. Tako je, ali šta si video tad, a danas je drugačije? Video sam jednostavnost oslobađanja. Dakle, on se oslobodi. Ja nemam problem što je on šutnuo skoro ni jednu trojku i promašio. Ali imam problem da tri puta tražiš kontakt na ulazu za dva i ne daš ni jedan koš. Tu imam ozbiljan problem. Pošto ako nešto zagovaram, to je da Nedović ide na ulaz. Pa što bi onda samo Nedović? Idi i ti. I pritom prođe. I dođe do koša, isto ko što ne razumem hanging floater u onom momentu kad se seče napad. Pa onda uvatiš loptu pa promašiš zicer. Mislim, gde žuriš, čoveč? Imaš dva metra, preko dva metra ima. Tako da mi je kod Napiera veći problem jako loše rešavanje za dva na ovoj utakmici, nego što je on šutnu 7-1 trojke. Ljudi, dešava se, takvi igrači moraju da potroše lopte, nemam problem s tim. Ne zaboravimo da je utakmicu otvorio sa 2-3 ukradene, onako baš bezobrazno ukradene. Ovo jedan je poleteo na koš, samo nije imao loptu. Tako da tu je defanzivno da iskontroliše to. Majstore, staneš na treningu i kažeš, dođe Ivanović i kaže, ajmo 1000 ubačenih, ti ostaneš i ubaciš 2817 komada i onda si miran na sledeću utakmici. Ali mora baš taj broj. Evo kaže Marko, ove ekipe koje su dobile Zvezdu su zadržale veći deo tima od prošle sezone. Tek od nove godine se očekuje konstantne i bolje igre. Ali ima to Kuzma neku težinu, što je zaista Žalgiris. To je taj Žalgiris uz neke sitnije promene i to je taj Monako uz neke takođe sitnije promene. A Zvezda ima 10 novih igrača i sve. A ima novih igrača. Je li to neko sa strane gledajući, sad neko nije gleda utakmicu, je li to u stvari to? Zvezdi treba vreme da se uigra, ovi jednostavno su u nekom sistemu i to je to. Vidim. U neku ruku da, ali prosto ako je takva situacija, prosto izabereš 5-6 igrača s kojima igraš. I kad te neko pita što ne igraju, nisu se uklopili. Ti to znaš kroz trening. Meni je ipak ova utakmica drugačija od utakmice u Kaunasu. Nije bilo 12 izmena u prvoj četvrtini. A u Kaunasu sam ubeđen da je bilo 12. Da su svi probali. Znači nešto i se... I pozdravljaš više ovo. Ovo više pozdravljam. Manja rotacija. Tako je, manja rotacija. Ko treba, treba, zasluži. Op. Znaš, ti sad vraćaš film i opet ono što postavljam pitanje. Nije Ilić momak koji treba da uzima šut za tri? A stvorila se akcija gde je on ostao sam. Potpuno sam na cele ove strane. Dakle, da li biraš da mu dodaš ili ga ne uplatkaš? Jer ako promaši, znaš šta sledi. Prvo sledi u publici ko da je promašio gol za Srbiju na 1-1. A šta bi ti radio kao igrač? Imaš ti ili će tamo samog? Imaš neku opciju koja je malo teža? Tu je ono što sam ti pričao. Tu je ono što sam ti pričao. Malo moraš da izvagaš ko je tu. Znači, ako ću birati, sad ne mogu da biram baš da li će Jago da šutne preko Motejunasa ako Ilić sam, ali ako je Mitrović na lopti treba šutne polu horog desni, biram to. Sigurnije mi je to. Znači ti kad vidiš, kad si igrao sa Vranješom i on je na 5,5 metara sam, ne daješ mu loptu. Da, tako je. Što da dobije tamo? Dobije tamo gde treba. Mi smo morali čak centru, insistirali su svi treneri, da damo bliže košu, ne da napravi 4 driblinga do koša. Takva su vremena bila. Pa je zato u ono vreme bio vrlo bitan tajming kad je lopta krenula i kad je taj blok krenuo da bi ovaj uletao, da bi dobio da što manje driblinga dođe do koša. Tako da, potpuno si u pravu. Što bi on dobio loptu koja ga dovede u iskušenje da šutne? Jeste, da i njemu napraviš plan. Ako nema loptu, nema šutne. Može da uradi ovako, ali na prazno. Kako? Ode lakat. Skroz sa strane. Dobro, Kuzma, rekli smo za Šabaza. Ajde da se malo pozabavimo Tobijem, pošto su ovde ljudi takođe komentarisali puno.
Šta misliš, koliko igra u Tobi? Ovako iz tvog ugla nisi, nemaš statistiku ispred sebe. Da možda proceniš koliko je Tobi igrao danas? Tobi igrao 9 minuta i uhvatio 4 lopte. Tobi imao, igrao 12,5 minuta i uhvatio 4 lopte. Eto, nisam bio daleko. Jednom je šutno. Jel bi voleo da igra više? Recimo, Dule i ja, kad smo pričali posle utakmice pre podcasta, on kaže, pa ne možeš nekog da probaš na 8 ili 10 minuta. Moraš da ga pustiš 20 da bi video koliko i šta je. Pazi, Tobi je zatvorio sve, čačno svaku loptu skino i onda je bilo onih problema gde kada su skinuli jednu loptu, zaista ne mogu krivim čoveka, motiv nas ga je ubacio ispod koša. Ne možeš ti da stalno budeš u boljoj poziciji, pa nije ovaj vre došao sa njive, nego zna da se gradi. Tako da mislim da je Tobi bio vrlo bitan i mislim da mu je potrebno da igra svoju igru. Ja bi Tobi namestio dve akcije, dopalio na dve trojke i da on je šutno sa 45 stepeni, što nije njegovo mesto, promašio prvu, ispade ko da je, znaš, ne znam šta, ništa strašno, bre čoveče, promašio čovjek jednu trojku. Idemo dalje sa igračima, malo ćemo da ubrzamo, pošto treba posle da pričamo i o Partizanu, treba da pričamo i o ostalim mečevima, a već je prošlo skoro sat vremena od podcasta. Rokas Gidritis, Kuzma, 20 poena, 4 od 4 sa penala, 4 od 8 za 3, dakle prve 4 je dao, 4 posle toga je promašio, 2 od 3 za 2, 1 skok, 1 asistencija, 1 ukradena, nije imao ni jednu izgubljenu i nije bio danas igrač sa najvećim indeksom u Zvezdi, nego je to bio ko? Balomboj. Nedović. Da. Mislim da Bolomboj nije grešio čovjek. Kako objasniti, Kuzma, onu Gidritis, onakav Asvel, pa onakav Žalgiris, pa sada ovako, jel može da je njega motiviše nešto atmosfera? On je bio raspad u Kaunasu pre 3 dana, 5 dana. U Kaunasu mi je jedino bilo interesantno što je pronašao ceo koš. Uklapa se ovo što pričamo. To je stvarno čudno. Ali da, danas mu je sve leglo i možda ga ponela atmosfera i ja bih volao, naravno, ga vidim protiv Virtusa u ovakvom izdanju. Možda novi Quincy Miller? Nije. Mislim da je vrlo pouzdan igrač i mislim da to, koliko mi vidimo njegovu potrošnju odbrani, znaš, minimalizujemo, ali on je čuvao ozbiljno brze igrače i mnogo toga pokrio. Onda ono njegovo šunjanje uz out liniju gde dobija dobre lopte, sve on to dobro radi i zaista se nadam da će on igrati u ovom elementu i da će biti još bolji. I da će, a to sad zavisi od Šabaza, zavisi od Tea, zavisi od koncepcije, da dobija još lopti. Što bi vi eksperimentisali da svi šutnemo po 3 kad on može šutne 15 trojki? Jer možda on šutne 10 od 15, šta onda mi treba da šutiram? Tako bi ja gledao stvari. I kažem, bilo je prostora da on mogu dobiju rotaciju u onoj brzom prenosu lopte loptu, ali nije. Ja sad to treba neko iskautira i kaže šta treba da se radi. Marko Simonović, 10 minuta, 6 poena, 3 od 3 za 2, 0 od 2 za 3, 5 skokova, asistencija ukradena i izgubljena. Kuzma, trebalo možda Marko da igra više ili... Pa kako da igra više kad je 2 faula napravio, pa onda opet 2 napravio. I sa 4. Ali 10 minuta. Mora tvrđe, ne može. Nije. On je bio fascinantan protiv Asvela napadački. Trojka, dvojka, bab, sve što je trebalo da uradi. Ali u momentu kada je on sa svojim kolegom, koji god daje, mora se dogovori kako da se brani Brown. U tom momentu dok je on bio, Brown daje koševe sa polu distance. Potpuno sam. Tako da ja bih volao da ga vidim više minuta, ali ne zaboravi da je onaj jedan koš odbojka posle promašaja Napier. I to je to što se tiče petorke, idemo dalje, dakle, Hanga, Kuzma, kako vidiš Hangu? Da ti se sviđa to, ta njegova energija? Meni je on dobar, pogodio je kad treba, čudan mi je taj floter kad išao u kontru, sve ostalo. I interesantno mi je, znaš, on je dešnjak. Je li dešnjak, jeste? Jeste, Hanga je dešnjak. Neverovatno koliko uporno prvi dribling kad krene u levu. Neverovatno. Ne znam zašto, vrlo interesantno. Ali je vrlo bitan, dobro čuva igrače, visok, dobre ruke, brze, napravio je par puta faul u pravim momentima, volao bi da one zicere pogađa, volao bi da više koristi tu svoju visinu. Znaš, to su neki prelomni momenti koji... Univerzalno za sve igrače Zvezde. Voli bi da pogađa zicere. Šta bi volao kod njega? Pa kako daje zicere? Ne, ali kao kod ovog, ajde zicere ćemo da mu praštamo, ali kod ovog bi baš volao da pogađa. Baš volao, da ne bude baš da promašuje. Hanga danas 5 poena, 1 od 3 za 2, 1 od 4 za 3. 3 skoka i 3 asistencije, on je bez izgubljene. I stižemo sada do igrača koji su bili na klupi, odnosno ulazili sa klupe. Danas je Duško Ivanović koristio sve igrače, najmanje Dalibor Ilić je tih minut i po, koji je šutnuo tu jednu trojku u drugom poluvremenu kada je desno ostao sam.
Kuzma, li treba da komentarišemo Ilića, osim da te pitam da li te iznenadilo što je uopšte ušao? Ja i razumem čak zašto. Pričao sam o tome. Objasni nam. Koji da razumemo. Sad ću vam reći. Zato što je dobar na treninzima, sigurno pokazuje jednu veliku energiju, sve je to divno, izvini, sve je to divno i krasno, samo kažem, ekvivalent toga koliko si na parketu je u ono, kako se zove, reciprocitetu. I onda dođe u situaciju da nije, da ne uradi ono što treba da uradi, da zatvori koš, da napravi faul, da skoči po loptu, nego se odjednom desi to i čuje se sa tribina. I on je jako kratko ostao, čak nije bilo ni razloga da bude izveden. Zar ne? Da, da. Nije on baš bio, promašio je tu trojku. Ali polako se uvlači to, jer u tom trenutku imaš i Lazarevića i Ilića, koji ne mogu da kažem da bi baš imao poverenja i da kažem sve jedno mi je koja je na strani pomoći. Ova trojica igraju kao, e pa nek dođe lopta kod njih, nek šutnu. Ne bih baš izabrao to. U određenim momentima da, u određenim momentima kad je drugačije otvorena utakmica. Meni se, na primjer, danas dopalo. Zaista mi se dopalo što posle dugo vremena vidim Lazarevića koji je hteo da primi loptu pod košem. Mi si vidio? Kad se zagradio i tražio. Pa, kad smo se svi iznenadili. Pa to. To su neke, e, to ali su ja pozicije. Ne znam da li da je dobio loptu, da li bi znao da to reši. E, ali ja, vidi, to i Hanga mora nekad uradi. Ni Hanga, bo Hanga protrči kroz reket, ništa. To i Gedelitres može da uradi. Šta, ne možeš da okreneš da šutneš polu korpa, nemoj zezar. E, tako da je bilo lepo da čitaju te neke stvari. A ako ništa drugo, ovaj, nisu, ako ništa drugo, nije ih vraćao posle, nije bilo ni prostora, Lazarević ušao za jednu odbranu, svi pitaju šta je Teo Ivanović, to je da prosto pokrije odbranbenu odbranu da neko ne napravi faul i odmah zatim je uzeo izmenu, ništa spektakularno, mislim već viđeno. Gandhi, kako se osjećaš kao poznati lik, kao celebrity sad, pošto im da si ovde glavni, a šta znači da dominiraš za miksetom, šta si im radio, si im nešto ovaj... Ti si zevo u kadru. Aha, dobro, to je moja dominacija, ali ovaj, vidim da im se dopada, ali nešto banuješ, šta radiš, odgovaraš, ništa. Dobro, Kuzma, 2500 ljudi u live-u. A, znaš, u čoveč. Šta se odešava, sredo, opšte nije nastavio. Ajmo do 3000. A ja prešli smo od 2500, znaš, pa javljaju ovde. Pa što ne kažeš meni, kako ja tebi javljam, ti tu gledaš. Ja krijem to od tebe. Evo, kaže Kristina Camagić, kaže, deda slabo igra, jel se slažeš? Slabije bio danas. Pogodio trojku, pogodio. Kad Kuzma kaže da je Davidovac bio slab, to znači što, da zato što odjednom mi deluje kao da nema samopouzdanja. Majke mi, kad on primi loptu pa kao razmišlja. Da, nekako je danas njegova ta sporost došla do izražaja. Nani on je spor, ali sve reše kako treba. A danas kao da ne, on fintira, on je odleti ko metak. On namesti i onda razmišlja da li da šutne. Pa sad je šutneš, sad to je cela fora. Nije tako, fora da zato šutneš. Zato si fintirao. Neka nesigurnost se uvukla, ali vidi, stvarno, i protiv Žalgirisa je on promašio trojku i ko zna šta se dešava tim ljudima, zaista. Mislim, dostupni su na tim nekim mrežama, otkud ja znam šta on sluša i ko veli, već šušno više nikad boli me dupe kad budem kako sam. Kako muziku sluša, to misliš? Ja? Pa no, na to mislim, da. Uglavnom na to i mislim. Na to drugo. Davidovac 3 poena za 22 minuta. Ja jedan... volim kad je na parketu i protiv Čačka je bio dobar. I uvek, kad kažem dobar, to su one košarkaške stvari koje možda ne vide ljudi koji manje ili navijački posmatraju košarku, ali ih odlično radi. Neko je to, Aleksa je to ispričao za njega, je li tako, u reprezentaciji, pa nije valjda i on sad, svi lupaju gluposti. Naprotiv, mislim da stvarno znači danas ne. A opet bile su neke one osvojene lopte koje on pročitao pa osvojio u odbrani na kraju. Ali naravno neko drugi treba da realizuje. Svako nek radi svoj deo posla i bit će savršeno. Kuzma, je Luka Mitrović isto kao Davidovac danas odigrao slabije? Odigrao je slabije jer je bio malo na parketu. Mislim da se ne koristi. Promašio nešto. Šta je promašio? 2 od 5 ima iz igre. 2 od 5 ima iz igre? Da. Šokantno. Kako 2 od 5? Ne usetim tih 2 od 5. Bio jedan na isteku napada, ne znam šta je ovo 2 do 5. Verujem da jeste, naravno. Međutim, nije mi čak ni to, nego prosto malo minuta i nema onog njegovog, znaš, nije uopšte iskorišćen u tome. Možda su i to dobro, ne možda. Branili su sigurno dobro, jer Mitrović razbija na to, pa su vjerojatno bili tu, dovoljno su mobilni da mogu to da brane. Mišljao sam da će 2 penala Motejunasa da ga potpuno izbaci iz igre, ali prosto nismo ga uvukli ni u jedan više faul. Znaš, to treba isto razmišljati ponekad. Stižemo do Joela Bolomboja koji je danas i prema Kuzminom mišljenju i prema generalnom mišljenju bio zaista dobar. 4 od 5 za 2, 11 poena, 3 od 3 sa penala, što je zaista sjajno, 4 skoka od čega 2 u napad. Videli ste kako se dobro razumeju on i Todosić. Ja verujem da postoji neka posebna veza između njega i
Tea, zato što su im zaista karijere, verovali ili ne, vrlo, vrlo slične u smislu da su jedan i drugi bili u Americi. Bolomboj na početku svoje karijere, za to da se znamo kada, nisu uspeli u NBA ligi. Obojica su igrali u CSKA i tamo su se za malo mimo išli kada je došao Bolomboj, to je bila, ja mislim, sezona pre toga je Tea otišao. Obojica su igrali u Olimpijakosu, tako da ja verujem da kad njih dvojica sednu da imaju o čemu da pričaju. Tipa ono, brate, kad si ti bio, si jeo tamo u Moskvi i ostalo. Dakle, deluje mi, a naravno igrački Bolomboj, ja mislim da je idealan za pik sa Teodosićem, zato što ne komplikuje mnogo. Zna se da ne ide u pop. Dakle, da, spušta se ka košu, dugačak je lep, prvo, znači rozarotira i to. Obratite pažnju, njegov pik je sa dve noge na zemlji. Vrlo retko pravi onaj položaj. On ga napravi i beži. Napravi i beži. Ti znaš kad baciš loptu da će on bude tamo. Šta će on s njom da uradi? Danas je bio izuzetan. A moram se vratiti na Davidovca, Dejan mi je poslao poruku. Da, Davidovac igrao, oni koraci što napravio motivu. Dejan Davidovac ti je poslao poruku. Da, Dejan, kaže, molim te reci ovo. Ne, pazi, Davidovca, Dejan mi je poslao poruku. Dejan Andrić. I imao je tri ukradene lopte. Dakle, to je ono što on donosi, ali kaže, mora drugačije, ne treba, ne smije onda razmišljati da li sme ili ne sme da šutne i šta će bude posle tog šuta, nego jednostavno puni pali kad god si sam, ja bi mu rekao da može. Ko nam još ostaje od igrača? Ja znam malo da on nikad neće potrošiti tri lopte za redom. Da li me razumeš? On će stati i uraditi nešto drugačije. Bolomboj, Kuzma, hoćemo još malo. Dakle, da li ovo je neki dobar znak za dalje? Ja mislim da na Bolomboja možda se računa više nego što su neki misli, zato što je on, da si pitao ovde u polu tokom leta koje je najgore pojačanje Zvezde, ovih svi bi rekli Bolomboj, šta će on ovdje? Ja imam, znam da smo mi u podcastu pričali da ja mislim da će on biti sasvim dobar, sasvim upotrebljiv. I evo ga, danas je već upotrebljiv, volao bi da gledam njegove utakmice ovako, protiv borca je bio upotrebljiv, sad je upotrebljiv. Ne treba njega očekivati ni lepotu, ni spektakl, ni bilo šta. To kad da trojku, pa kad mora da je šutne, verovatno će se još nekad desiti, ali svaki put ide na zakucavanje, svaki put ide na rampu. I sad kad on skoči na rampu, onda mora mu braniš leđa, a ne da preko njega njegov čovjek zakuca i onda kao, pa gde ovaj Bolomboj, pa kako gde? To su neke stvari koje moram. Gde je taj Masar? Gde je taj sad Masar? Kuzma, ostanom je Šlazarević, to ćemo kratko, 6 minuta, meni dalje, kažem, verovatno je Kuzmi jasnije, meni nije toliko jasno njegovi zadaci i njegovo sve, dakle on uđe, te ovdje si imao 4 lične, pa on ušao od igra odbranu, sve to razumem, ali generalno mi se ne sviđa to da zaista neki igrači igraju premalo. Za Simonovića, kažeš, imao 4 lične. Pa je zato odigrao 10 minuta. To bi igrao najmanje, to bi pa igrao. Pa to kažem, 10 minuta igra, to bi 10 minuta igrao Luka Mitrović. 10 minuta, malo više igra Joel Bolomboj. Pa o tome je ono što pričamo. Prosto, energija je ta koja je razlog ostanka na parketu. A znam, Kuzma, ali prošle godine nije Ben Bentil kod Ivanović imao ne znam kakvu energiju, igrao je po 25 minuta. Pa, o tome ti kažem. Ovaj se kao potrošio, pa sad mora neko duđe. A misliš energiju u smislu, istrošio se, pa sad izginuo, pa mora da izađe? Da. Ja kažem, srećom mislim o trenere koji su to posmatrali tako. Ne kažem da nije legitimno. Danas je izašao podatak da je Obradović prvi, je li tako, po broju pobeda u Euroligi, a Ivanović je peti, nije 188. nego je peti, što znači da je taj sistem koji on gaji davao rezultat. Ali tu mora neke stvari možda da se poklope. Možda ne može u svakom. U krajnjem slučaju, u Baskoni je radio fantastično, u Panateniku se zadržao kratko, u Himkiju se zadržao kratko, je li tako? U Barsi je bio dugo. U Barsi je bio dugo. Prošle godine Zvezda, on izvuče nešto od ljudi koje bi svaki drugi trener ili stavio na klupu ili otpustio. Verovatno su mu rekli iz kluba, slušaj, nemamo koga da dovedemo. Bilo je i limit 17 igrača je Zvezda dovela i Kovela, ajde, i iskoristio ih je, što je najvažnije. E, ne zaboravimo da je Zvezdi falilo ne 8 pobjeda, nego 2 da bi se ušunjali gore u gornji dom. Prema tome, to daje rezultat, ali to što ja nisam pristalica toga, to nema nikakve veze, nego volao bi da imam pobedu. I kad bi video pobedu, e, ovako bi rekao, tako treba. Ja bi... Uvijek skinuo naočare, rekao, ovako bi stavio ruke i rekao, tako treba. Ali možeš naočare da bi znao prema kome da gledaš. Prema kome. Ovi ovamo, ti ovamo. Svima bi, ja bi svakom se okrenuo i rekao, tako treba. Ovako, dok me ne uvere, mislim da ne treba. 639 lajkova, što znači da ispucavamo drugi free bet, a posle toga komentarišemo Nedovića koji nam je jedini ostao. Dakle, pričali smo o tome juče, ja mislim da smo pričali, ali smo sigurno pomenuli da Shabazz Napier i Kemba Walker su naravno saigrači sa Yukon univerziteta, gde su zaista bili jedan i drugi odlični. I pitanje za vas, za free bet je, koji je košarkaš danas član Bayerna, a bio je sa ovom dvojicom saigrač u tom college periodu, dakle igrao za Yukon.
Ko odgovori prvi, dobija drugi free bet u iznosu od 1000 dinara. I da vidimo, nije Rubit, Rubit je igrao inače na South Alabama, u ovom gradu gde sam ja bio. Francisco, Buker nije, Yukon nije, Lazić nije, Edwards nije. Ljudi igra trenutno u Bayernu, trebalo bi da znamo ko je. Sad ponovo Lazić. Ne. Bonga Timar, kako ne znate, ljudi, čovjek, ajde da bude asocijacija, osvojio dve titula sa Yukonom 2011. i 2014. godine. Kuzma, ti znaš, tako sam nešto da kažeš. Da, neću govorim. Darko Milišić. Ja šaljem poruke. Ti šalješ ovima da oni kažu. Reci ovo. Kako bre, nema odgovora tačno, je moguće ovo? I baka, nema i baka. A Ivan Pejić nam šalje poruku da konstatujemo da su Pera Božić i Dušan Olimpijević na 3-0 u Evrokupu, dok je Čanak na veliko iznenađenje 1-2. Prenosio sam Peru danas. Peter, je li bio na te na klupi? Jeste, bio samo bolestan, to sam mu ustao. Što kako igra London, kako London igra? Bombon. Ma bre, ne da su nesebični, ne da lepo igraju, ne da je tečno. A Pera sve vreme nasmeno, ovaj pitalo, može challenge sudi dođe i kaže, Pero, ne možemo, kaže, brate, hvala ti. Znaš kako? Ga... Ma, ne možeš da veriš. Pera je neviđeno dobar lik. Zvao si ga u podcast ili si me lagao, jel? Zašto si rekao, kao kad smo rekli, Pera Božić, zvao si ga u podcast, jesi ga dao, kaže, jesam, pa može, pa javit će se. I onda je posle bilo, pa nema uopšte Perin Buraj, tu je bila neka začkoljica. Ne mogu setim. Nije bio tu. Ne znam ni kako sam mogao da ga zovem. A, imao sam neki broj, ali mislim da ga više ne koristi. Kako bre ljudi? E, Nils Hifa je, Milan Pavlović je odgovorio. Hvala Bogu. Čekaj, idemo dalje neko pre... Evo ga, ne, i Stefan Todorić je odgovorio. I čekaj, Milan Pavlović, sad ćemo da imamo još. Boris 995, Vladimir Perić, da imamo samo ko je prvi. Laufer, Stefan Todorović. Za sada Stefan Todorović. A nije, evo ga, David Brkljač. Koliko odgovora. David Brkljač. Sad ćeš vratiš sve iz početka. Nimo definitivno David Brkljač. A evo ga nije. Stojan S. Kuku, lele, majke. Ne govori me. Nije i Srki. Pa što je bre ovo je? Bagovati. I Srki. Definitivno i Srki. To ti Gandhi pustio kasnije. Gandhi me odande kanali. Samo stisne. On stisne. Ima 10 naloga. I vraća mu nazad. I Srki, ti si sad ovde kad krene. Ne, ja mislim da sam ja, meni izašlo ovo. I Srki je dobio drugi free bet. Vas petorica po 200 i najveće. Tako je. A sad je na njemu, da li će da vam pošalje to ovim postnetom. Kuzma, Ostanom Jošnedović, zaista je danas oduševio. Meni je drago, iskreno, ja da sam morao da biram, znači sad vjerojatno će da se ljuti navijači Zvezde, ali mislim da je dobro za Zvezdu, ako mora da se bira između toga da je Zvezda dobila Monako i da je Nedović u kanalu, možda bolje ovako, Zvezda izgubi jedan meč, nadoknadit će se to, možda već za dva dana, ali je dobila Nedovića koji očigledno sluša podcast. Šta ćemo gledamo sad 30 puta da ne bude u kanalu? Pa to, ali pazi. Gledaj 100%, nema drugo objašnjenje. Pa nema, zato što si prošli, ti uvijek pričaš istu priču vezi Nedovića. Sede sinoć ali do si jedan, bio jako ne. Do jedan. Ne, neko mu javio tipa. I solidari se sa mnom, i bio i on na terasi. Jel? Da oseti koliko je hladno. Ali Kuzma, stvarno si rekao, bio si pričao nevzak kad si pričao posle ovog Žalgiris. Kaže, ja stvarno više ne mogu da se razumijem. Znači, evo, pravda... Mislim da me potpuno poslušao tako. Da se ne nerviram. I ja sam danas uživo kada je Nedović u pitanju. Sve okej, okay. Jel imaš neku zamerku? Nedović imao 15 po 1, ne, 3 od 5 za 2 od 3. Sve, pazi kako izgleda statistika. Idemo, 3 od 5 za 2, 2 od 3 za 3, 3 od 4 sa penala. 6 asistencija. Tačno kada uđe, vidiš nemam koliko... Nemam ni jednu zamerku. Samo je morao još više. Kako da nađe poziciju? Da preuzme loptu, uzme je, igra. Ja mislim da će Todosić i Nedović biti navići najbolji tandem u Euroligi ove sezone na bekovskoj poziciji. Samo da ne potraje. Šta mislim, samo da ne potraje to čekanje. Daj Bože. Evo ga Kuzma, pazi, Partizanac kaže, ja mislim da će Todosić i Nedović biti najbolji tandem u Euroligi na bekovskoj poziciji i Kuzma Zvezdić kaže, samo da to ne potraje. Pa jeste li šta kaže Bojan Stević, a ja verujem Bojan Steviću. Kaže, nismo dobili ni jednu posljednju četvrtinu od početka sezona. Čak ni protiv CDVita. Eto, kaže čovjek, ja mu verujem. Šta kaže, da nismo dobili ni jednu? Zvezda nije dobila ni jednu posljednju četvrtinu. Jeste, ovdje kažu i to da je do Ivanović. Jel možemo nešto da uvežemo sa tim? Danas ne mogu, danas je Šabac promašio. Ne, ali kažu, generalno kažu da Ivanović ne ume da završi utakmicu. Mislim, ne znam kako je mogao da završi, kada je došao pa imao 6-0, pa je sve završao. Sveća smo ti Vasvela na Ponsu, onaj faul, pa smo si rekli taj boj. Pa naravno da je njegovo, pa Pons danas ne znaš šta ga je snašao. Ne znam, on završio karijeru. Presto da igra i otišao, prešao u neku drugu veru. Bere treći sad.
Kuzma, šta još imamo da kažemo kao za Zvezdu? Smisao životom, kaže, zašto su napravili faul? Otkriva nove tajne. Kuzma, šta još imamo da kažemo za Zvezdu? Pametno, pre nego što pređemo dalje sa podcastom. Pametno za dva dana... da nije smak sveta, izgubilo se, može se nadoknadi, nije lako nadoknaditi. Jer sad ove... više boli poraz od Žalgirisa. Još više. Ne, više boli ovo kod kuće, moraš da uknjižiš. Ali bojim se da naš, ne budemo kao, pa evo, samo ove četiri što smo bez veze izgubili da smo poveli. Jednostavno mora tome da se stane na kraj. Mora da izgleda drugačije utakmica protiv Virtusa, mora da izgleda kao prvo poluvreme ako Zvezda nešto hoće. Kažem, ne volim da bilo kome šta predlažem iz bilo koje pozicije jednog rasterećenog podcasta gde se dobro zabavljamo, šalimo i iznosimo mišljenja. Ne mogu da namećem i kažem bilo šta bi trebalo trener da uradi koji to radi 25 godina. Ali mislim da je ovo put. Već je drugačije izgledalo danas. Ajmo da izgleda još malo drugačije na svakom sledećem meču i da dobijemo to što navijači žele. Oni žele Tobija koji je odigrao utakmicu protiv OK. Je li tako? Ono, 9 od 9. To. Pa da, ono što... Jeste. Oni žele to da vide. Oni žele Napiera da pogađa. Oni žele se to. OK, doći utakmica kad ne može, ali ajde da se radi ka tome da... Vidi, neće biti svih pobeda ni kad skratiš rotaciju, da se razumemo. Ne možeš, protivno letiš na jačeg protivnika koji ima bolju rotaciju od tebe. Ali... ajde izbignemo neke probleme koji mogu da nastanu. Ja bih voleo da vidim i ne sumnjam da će Ivanović želi da bombači taj svoj rekord od petog mesta i da se penje ka četvrtom i ne sumnjam nikada da želi pobedu iznad svega i ne mislim da on misli da radi nešto loše, ali prosto postoje neki jasni pokazatelji. Siguran sam da mogu da se izvuku vrlo velike sličnosti iz dosadašnje zvanične sezone ABA lige i Evrolige. I neka to bude, nema šta da se znaš, to je njegov stručni štab koji treba mu kaže, evo šefe vidi, ovo ovako izgleda. I samo zaključiš šta treba da radiš i šta ne treba da radiš. Ne da ti neko sad govori. Sam promeni. Kuzma, pita ovde top, da li top. Je problem naš top? Da, pita je ovde zašto ne može jedan dođe ovde do izražaja u četu, baš gori 2500 ljudi, tako da razumljivo neke stvari propuštamo. Ali top pita da li je problem to što Zvezda trenira u Pioniru, a igra u Areni? A trenira u Pioniru? Top kaže, ne vjerujem da je ovo. I meni je delo čudno. Ali ako trenira vjerojatno u maloj Areni. Svejedno trenira u drugoj hali, na drugačijim košarima. Ivan se ispravlja i kaže dobila je Zvezda protiv Asvela četvrtu četvrtinu. Sad, da ne Ivane, bude sad sve. Smo već ono 2500 ljudi lažemo. Sad moram te blokirati, izmišljam iz prijatelja. Ali na 7 dana. ne znam da li je to tako. Stvarno treniraju u Pioniru. Ma nema to veze više. Sad to kao navikli na koševe, trt, prt, kakvi. Nije Monako, nije sigurno trenirao u Areni, pa videli smo kako je izgleda danas. Ljudi, vi to je i posebno Barcelona. Vi to je lopta na stolu. Znači ima jedna koja je najizlizanija, pa ona do. Tim se igralo. Sad bre, sudije izabere loptu, date i doviđenja. Tako da to kao mi smo nekad navikavali na koše. Znači ti smo mi u Spence ušli, uđemo u Spence na zagrevanje. I odemo i odvrnemo jedan i drugi koš. Odvrnemo im one točkiće. I ono se spusti tačno kako mi navikli da igramo. I onda prvo poluvreme svima duge, a mi kako, znaš, niko nikada nije izmerio koš u Spensu. Ja me znaš, sve je bio ispod 3.05. Da, naprimjer bilo je 3.02, 3. A u Pinkiju mislim da se to radilo, zato što sećam se ja kad sam sa 14-15 godina. Kad god došao u Pinkiju možda zakucaš. Tako da znate zašto je BFC igrao dobro. Eto vidite, sada mi jasno. I zašto je Kuzma zakucao iz igra. Da, inače nisam mogao. Tako je. Luka, što si toliko navalio da prizivaš neke probleme i svađu u Zvezdi? Pa zato što sam plaćen za to, ostao je jebi ga otvorio kasu i platio, pa jebi ga, ako ne bude negde propustio, onda ću malo manje da pričam o tim. Šta je pitao? Zašto prizivam svađu u Zvezdi? Kuzma, ajde da sada malo odgovorim na pitanja. Luka, možete ti, Kuzma, da prokomentarišete očajno vođenje utakmice Ivanovića i danas je prošao utakmicu sa Žalgirisom. Sad će ja, očajno, da. Ali ajde, ovo ima više smišlja. Ti to pristine, da li ste kada ovaj ubacuje prvu zelenu kuglu? Ne. Joj. Ako niste gledali, pogledajte. Znači, se Dule, to Dule i Haso. Ne znam kako se zove. Pa igraju bilijar i zajebavi jedan drugog zbog nacionalnosti. Znaš. I onda Đurić kaže pokojnom ovom. Kako se zvao? Pa Perhan. Namo usetno. Kako se zvao Perhan? Recite nam kako se zvao Perhan. Re, evo rekao sam. Primetio sam da
već neko vreme, prvo bacuješ zelenu kuglu. Kuzma Strahinja pita, Ivanović izvodi Gidraitisa kad je u seriji, a prošlu utakmicu ga drži u igri 30 minuta kad ga ne ide, prokomentarišite to, pa to je očigledno za mene. Ja već 4 ili 5 godina, kada sam imao prilike u prenosima, komentarišem da mi nikad neće biti jasno zašto neko namenski izvede igrača posle serije od 4 ili 5 dobrih šuteva. Zašto prejudicira da se ovaj umorio? Ja bi ga sačekao još 3. Pa ako da 8-8, onda bi ga čekao još 2. Pa ako dođe do 10-10, ne bi ga uopšte vadio. Ali ako posle 4-4 šutne 3-0, dođi malo se odmoriš ili napravi bilo kakvu grešku. Jer a priori umorio se. Ne znam šta da mislim o tome. Kako se zna da se umorio? Ok, ima moment kad neko crkne i kaže, ej, treba mi izmena, sve to u redu. Ali nama, old school igračima, neće biti jasno zašto te neko seče iz momenta kad si šutnuo to što si šutnuo. Vrlo prosto. Dobro, hoćemo još malo zvezdi. Pa Tamani igra 38 minuta danas. Davorin Dujmović, tako je, Đuričić Mare, Davorin Dujmović. Hoće. Naš Andri kaže, meni samo nisu jasne neke izmene u pojedinim momentima, liči dosta na Vlade Jovanovića kada je menjao na početku prošle godine, neke izmene nisu realne. Pa, znaš šta, možda je takav početak sezone gde hoće da probaju sve igrače, šta znamo. Dobro, dosta još komentara. Kuzma, kako komentariše posljednjih 5 minuta Zvezde u napadu? Meni je delovalo dosta stihijski i iskitreno. Ma kako nije? Pa naravno da jeste. Pa nemaš neku naročitu ideju. Znaš, tu mora da postoji akcija gde je Gedraitis, recimo, ideja da se stigne trojkama, gde on u ćošku i čeka strpljivo. I to mora da se napravi. Pa tako su dali i ovi na pas Jamesa. Šta će mi neko objasniti da je James... Da Teodosić nije dovoljno dobar da napravi asistenciju, pa ajde, nemoj pričamo gluposti, ili to ne može Šabas. Ali samo mora da se igra na tome i ne... Kažem, sećaš se onih, ono što sam naučio davno, mora postoji jedna ideja kako se pobeđuje, mora se zna šta kad ne ide, ili šta kad sve stane, ili ko je taj. Danas, Gedritis i Nedović. Dva egzekutora za koje, šta god da su radili na terenu, ja bih rekao, to je to. Jer treba li da završe? Završite. I promaši sve. Ali imali smo ideju da si ti taj danas. Deki Tegin kaže, mislim da su i Partizan i Crvena zvezda uplivom miliona izgubili onu glad da ginu za pobjedu. Šta Kuzmo misli o tom? Pa smanjio se broj igrača koji to rade baš iz tog motiva. Dakle, da, čim je veća lova nekako... Ljudi, ja pričam neko vreme. Ne želim ikome šta smo mi prolazili i ko zna šta su je prošli moji savremenici što se financija tiče. Verujem da ne postoje igrači koji nisu oštećeni za neki ugovor. Koji su potpisali? Danas je to nemoguće. Taman ne isporučio ništa na terenu. Taman bio najgori u univerzumu. Ne postoji klauzula, ne postoji tvoja odgovornost, ne postoji, ono kao osjećam se loše, osjećaš se malo sutra. Ne bre, nismo izlazili u grad, bre, kad izgubimo utakmicu. Tako je bilo. Kuzmi, imam za tebe jedno baš zajebano pitanje. Si spreman? Ovo su kao bila laka. Ovo je sad, do sad bilo najlakše. Dakle, video si u dvorani, pitam ovo i vas, ajde malo da komentarišemo to u četu. Video si u dvorani vlasnika Monaka. Sam, je li bio? Bio, sam i crvenim šalom. Onda sam ga video. Da. Tu, pored dva metra u šubari. Recimo sad te čovjek kaže, jebote, kakva atmosfera i šta je ovo? Ima milijarde. I kaže, hoću da kupim Zvezdu. Ne može. Zato što? Ovo, zato što nije definisano... Ajde da kažemo da može. Ne može. Hoćeš da kažemo da može. Da, u sve to da znamo da nema više upliva politike, da nema više toliko upliva navijača. Jel bi to bilo dobro? Sada ovo što on radi tamo u onoj jadnoj sali Gaston Medesan pred 4000 ljudi koji tapšu sve vreme ovako i posle vodu gledaju formulu i sve gledaju s istim žarom. Da li bi to bilo dobro? Da li bilo dobro da on dođe i kaže evo sad 30 miliona? Da li je dobro što su Chelsea kupili, što su Manchester kupili Amerikanci? Da, ali kada je Abramović uzeo Chelsea je postajao najkonkurentniji tim u Engleskoj i Europi. Neki Rus koji je Evropljanin, koji možda to gleda drugačije. Da, delo je jako teško, ali generalno sad neko dođe i kaže, vidi bro ovu atmosferu, daj ovo da iskoristim. Sve stoji, ali ja mislim da, na primjer, taj Manchester ne gubi novac, ni na jednom polju. To Amerikanci gledaju. A rezultat? Šta? Rezultat? Rezultat. Tako da, kada bi se to desilo, prvo bi imao bojkot ljudi što se to desilo. Već u startu.
Mislim da niko ne bi došao. Ali zar nije zajednički interes? Sad i ovi će da grune 30 miliona budžet. Ne. Pojavit će se svi igrači. Zvezda će napada titulu, ali stvarno napada titulu. Čekaj, ti sad stvarno treba promenimo, osim da zamislimo ovaj, to da se desi, zamislimo da su Srbi drugačiji. Pa, ne, pa zar nije interes svih da Zvezda ide na titulu? Ne, nego interes šta? Da se ne ide na titulu, a da se pitamo svi zajedno. Ne, da se ide na titulu, a da ne bude stranac vlasnik. Dobro, dođe domaći vlasnik. I stvarno se pita. Domaći vlasnik. Ovaj, kako se zove, što je vodio Fulham i sve, ili Cepter uzme sada, neko je malo... Dođe Novak Đoković i kaže, jevo te, daj da grunem 50 miliona, ali ovo je sada moje. Dobro. I ja dam ovome i sad on se pita i sve. I to izvodljivo. Pa u nekoj teoriji, u stvari čak u nekoj mašti jeste. Realno nije. Pa ima Đoka 50 miliona ovako. Pa ima, ali što da baca? Što ne jeste? nije u fazonu da ih se odrekne. Kad budemo 50 koje hoće da baci, ima, nek se javi. Ima li ovo? Evo mi različite predloge, ne mora baš tako. Dobro. Dobro. Ovde me nešto uređuje, kao Luka ne voli Formulu 1. Nije da ne volim, samo kažem da ovi ljudi tamo gledaju sa istim žarom, gledaju Monaku u futbolu, Monaku u basketu, Formulu 1. Kad im dođe tamo neki Cabaret Rose ili šta god, dakle, oni sve to gledaju kao zabavu, nema takvog odnosa prema sportu kao što ima kod nas i zaista mi je čudno što se nije pojavio neko i kaže, navodno se pojavio jedan Rus u ono doba, u onom periodu i opet kažemo, ovo bi trebalo da je proverena informacija, da kada su Dule Vojšović i Saša Danilović vodili Partizan, došao neki Rus i već je kao politički dogovoren o Don Grunlovu Partizan i onda je jedan od njih dvojica rekao super može, a drugi rekao ne može. Kao to je bilo najbliže što je jedan od dva kluba prišao privatizaciji. Pa ne bi opet bio privatizam. Pa naravno, ne bi bio. Da... Ovaj ali vidi šta je problem. Tu je jedan glavni problem što ti bogati ljudi su biznismeni, nisu ljudi iz košarke. I on gleda to kao biznis. I ne bi, možda ne bi na početku, ili bi možda došao i rekao, ej, ja vam sve verujem. Onda bi počeo da uči o košarci. Onda bi shvatao da sve više zna i onda bi došao onaj moment kad on apsolutno sve zna i počinje da menja šta god mu padne na pamet. Bar takva su moja iskustva. Tako da... Teško da bi to moglo drugačije. Da, zato sam te baš pitao iz ovog lika, zašto mi se čini da on tu ne gleda kao biznis. Ovo mu je razumno da ajde da grunem lovu, pa ako puknem, puknem. Dakle, on od Monaka sigurno ne zarađuje. Već ima milijarde, a ovo mu nije toliki trošak. Zato sam dao njega kao primjer u smislu... Ako mu nije toliki, svaka mu čast. Kažem ti da nije. Neko živ. Dobro. Kuzma, ajde da prvo pustimo reklamu našeg sponzora. Brada vam raste svaki dan. I zato se brijete svaki dan. Novi Big Hybrid Flex ima zamenjive titanijumske oštrice za ultra glatko brijanje. Brada? Brada? Novi Big Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Neki još malo kuram. Pravit ćemo se da i dalje reklame. Da? Te, si vidio reklamu? Pravimo se da reklame. Da. Jel znamo ta Kuzmina slika, hoće da ide sad ili posle ili o čemu se radi, a? Ajde, sad nek ide slika. Ajde. Čekaj, vidim samo šta sam poslao. Kuzma u drugom razredu u osnovnoj školi. Ma joj, nije bre. Nije to bre. I onda kreneš jednom, opored mene je Đoka. Ma joj, nije to čoveče. Jel izašlo, imamo sliku na ekranu. E da, svi vi koji maštate o sreći i koji bi želi da vidite nešto novo, 21. i 22. oktobra u dvorani Zavoda za sport i medicinu sporta, Trofej Beograda. Mnogi od vas su pitali kako to izgleda, da mogu da gledaju. Evo prilike da gledaju sledeće utakmice. Soko iz Beograda protiv Balkana iz Sofije od 15 časova i od 17 časova sam i drugom Crvena zvezda protiv Bosne sutradan. Od 9 je za treće mesto, u 11 je finale, pa ako vas zanima kako izgleda košarka u kolicima i želite vidite uživo, 21. i 22. oktobra bit ću tamo da malo snimim i porazgovaram sa tim momcima jer zaslužuju, a ako vas put nanese na Košutnjak i bude još lepo vreme, tim pre dođite da gledate, ulaz besplatan. Dođite, ali nećete da uđete. Dođite, ali malo sutra ćete dođite. Nećete se vratiti. Tako da eto, svi vi koji ste se interesovali kad, šta i kako, evo prvog turnira, bit će još jedan u decembru mesecu, to je turnir NLB lige. O tome ćete biti blagovremeno obavešteni. Radimo na tome da bude u pioniru i voleo bi da bude u pioniru, a onda bi voleo da zaista ljudi dođu i pozdrave te momke.
Da, to ćemo ispromovisati narednih dana, tako da znate. Jesi znaš da si počeo, svi viš to maštate o sreći? Jesi to slučajno ili namerno? Pa naš kupet? Pa ono je tamo iz filma. Milan Timotić. Eto. E, dobro. Kuzma, ajde da prokomentarišem malo Eurocup, zato što je budućnost pobedila juče. Ne znam da li si komentarisao u onom tvom live-u, ili jesi? Nisi. Šta beš? Budućnost da je pobedila Škjelanska. Nisam, ubedio. Nisam. Ajde malo sad. Oni su, što se mene tiče, igrali su protiv Slaska. I nisam gledao utakmicu. Dobili su i Slaski, Škjelanski i Slask. Dva puta su dobili. Dobro je to za budućnost. Dobro je što su ipak u jednom dobrom ritmu u Eurocupu. Sedao sam nedavno u tom Liberteu koji sam ti spomenuo, plejada bivših košarkaša i trenera, i konstatacija da je Eurocup tu gde jeste, da je to pre dve godine bilo mnogo ozbiljnije takmičenje, slažem se s tim, ali tim pre u takmičenju u kojem se nalazi budućnost, ajde da probaju da naprave jedan iskorak koji nekako očekujemo od njih, pa ne da kažem da budu prvi, daleko od toga, ali makar neko polufinale. Tako da, neka gaze, dobro je što su pobedili, dobro je što imaju dobru hemiju u ekipi i ajde da se nadamo da će... Šta je radila CDVita? Gubila? Izgubila od Bešiktaša 73-66. Da, to je znači 3-0 Olimpijevićevih, 3-0 Perinih, 1-2 Čankovih, ili ima još nekoga? Džile u Ligi šampiona, je tamo nešto dešava? Ne igrao, juče trebalo da igra, ne igrao. A da, oni ne igraju, da. Juventud, Wolves i očigledno nekav, dobio sam poruku da je ludilo nekovim da je završeno posle produžetka da je Juventud dobio, iako su ovi vodili mnogo. Trento Gran Canaria 73-87, Hamburg Paris 69-105. Hamburg Paris 69-105. Pa da, zato što su ovi svi Bonovci prebačeni sa trenerom Bona, znaju kako Hamburg igra, a Hamburg je raspad kakav ne može da se objasni. Oni Christmas. Ko je njihov motiv da igraju, čovječ? Božić, ali ne igra Pera Božić, nego Christmas. Christmas igra, koji igrao za Atlanta, pre toga igrao za tim koji ja ne znam, jako ih gledam, znači novozelandsku drugu ligu. Lichtenhofen iz Lichtenstachta. Aris Turk Telekom izgubio Čanek od Arisa koji je takođe skroman 68-66 i prometi London Lions 87-99. Za sada London najprijatnije iznenađenje u Eurocupu. Vratimo se na Euroligu, Valencia Maccabi 75-66 i Virtus Alba 87-76, s tim što je Alba dala 50 poena u drugom poluvremenu, u prvom 26, pa su kao malo učinili to podnošljivim. Nisam gledao ni jednu ni drugu utakmicu, ali mi je Crni Grobar napisao kako li će da izgleda to sa Makabijem u Istanbulu, gde je ipak drugačija atmosfera, kada u Valenciji izgleda bilo nešto. Jesi čuo nešto? Da možda se publika nešto izviždala i ostalo. Nismo stigli ali ljudi mogu da vidimo. Zamislim tu težinu igranja, mislim, prosto ma, ne da. Zavidim tim ljudima uopšte. Tako da čudno je, jako čudno, i ajde da se nadamo da će to sve biti okej. Okay. Ja, kada je predsednik Partizana predložio da Makabi igra u Srbiji, u Beogradu, ne znam da li je to bilo onako ishitreno, da li je onako najdobronamernije sportske, ali sigurno, to vuče. Sigurno, ali to vuče takve posledice i probleme, a mi nismo na nekom bezazlenom području gde sve cveta, tako da... Šta više. A vidiš, vratio me ovaj podatak, te loše partije Makabija. Znaš da su se utakmice 99. za vreme bombardovanja igrale u 12. Da, znam, priču si. Čoveč. Pa dobro, bio je kasnije isti taj termin u 12. Ne, sve su igrale, pošto kao da se igra preko dana, da, kao noću se bombarda. E, znaš, kad igraš utakmicu i zaista igraš sa neverovatnom svejednoćom. Prosto, znaš, kao u 12 do 2, okej, okay, u 2 sam zabarikadiran, idem u podrum, znaš, kao samo završimo. Jesi išao u podrum, jesi išao u sklonište? Bio sam jedno. Jesi, smo bili jedno. I onda smo provali da ne vezi. Ušao sam jednom jer se treslo sve na Dorćulu. Gađali su Batenicu, pa se preko reke slivao talas, u stvari, zvučni taj talas. Popale se svi ovi alarmi, to je nevjerovatno. Kao da neko pusti naš ono, i doleti komšija s prvog sprati, kaže, idemo, pazi, nije mi ćale, evo te, nego komšija. I mi, ako je on rekao, idemo i mi. Naravno, u našoj zgradi nije bilo skloništa, 4 zgrade između, silazimo dole, pakao. 1867 ljudi, svi na ivici nerava, psi, što nemam ništa protiv, ne bi ja ostavio isto psa, ali potpuno je ludilo šta se nalazi u skloništu, mi stojimo onako jer ne možda sediš. I odjednom onaj Dedavram, se Dedavram, kako se zove, nije Avram Izrael? Avram Izrael, Avram Izrael. Ne Dedavram, nije Dedavram, onaj što je. Avram Izrael saopštava da je pogođeno nešto i da se neki smrad širi ne znam gde. Stiže ta, preko tranzistora ta vest, jedna žena izlazi i kaže... Gotovi smo, kao na vrata izašla i osetila je amonijak. Šta god je osetila, možda je
gotovi smo i stavlja svašta nešto na lice i stvarno mi u tom trenutku bilo nenormalno, ja dobio sam, ne mogu kažem da sam dobio napad smeha, ali prosto gledam i ne mogu da verujem, imam neki polu... Deluje to kao ti, si usložiš to ono, gotovi smo, ti se smeš, to mi deluje u tom pozornom. Ja gledam ženu, šta smeješ? Šta smeješ? Ubrećemo svi! I ja ovako, ne znam šta da odgovorim, pogledam komšija, on kaže ovako, idemo kući. I svi bolje, odemo kući i kažemo, ako nas pogode, nas pogode ovde. Tako ali, da sam bio jednom. Bilo je stvarno stravično kada razmislimo, ovako mi smo na desnom spratu tada bili i gde kako god nije, se, gde god pukne, ovaj, kao sad, sve se trese. Ali jedan od najgorih osjećaja bio kada spavaš i znaš da, da je bombardovanje i čuješ kako ide projektil, kako ide nešto i misliš da ti ide u prozor. Sad ga ti čuješ uz nekom su žs, i on pukne negde ovamo kod nas ugađa. Ja sam najjače čuo ušće, jer je to preletelo preko Dubrovačke. To kao kroz kuću da je prošlo. Da, da. Ja sam instinktivno ustao iz kreveta, čuo taj zvuk i sago se. Kao da je, znaš, samo da me ne zakači. A miš kao da je kroz dnevnu sobu, stvarno da je kroz dnevnu sobu, da. Kad je zveknulo, mislio sam da je otišao Branko most. Jer to je još jedna, znaš da je bila ona pretnja da se seče. I pokojni živa i ostali seče, svi smo bili ono... Čudno vreme. Čudno. Ne ponovilo se. Da. Eš, ali vidiš u svetu... Počeli smo jedan drugom da završamo rečenici kod Tom Cruise. Kao Tom Cruise i njegov stand. Free bet. Ko je stand? Ajde ti. Ide free bet. Ajde, Kuzma objašnja free bet. Ajde. Ko je stand Toma Cruise-a s kojim često završava rečenici? Stuntman, dubler. U legendarnom, naravno, snimku na društvenim mrežama. Ljudi, to će nam biti treći free bet. Ako dođemo do 1000 lajka, ispucat ćemo još jedan free bet. Imamo 2300 ljudi u live-u, a lagano privodimo kraju. Posle ćemo odgovarati na vaše pitanje, imat ćemo i ono ili ili. Ben Stiller, Boris 995, jeste. Ben Stiller, Boris 995, pazi, toliko brzo odgovara, pazi ovo. Prvi odgovor Ben Stiller. Drugi odgovor, Ben Stiller je bio prvi, drugi Stiller, treći, kompletno Ben Stiller. Boris se zaslužio, si znaš kako to ide, nadam se da si dobio onaj free bet za koji kaže da je bio sporan, tako da nema šta. Kuzma, ajde da pređemo na ovaj meč, mislim, koliko radimo, sad će ispasti da ćemo manje da pričamo o Partizanu i Olimpijakusu, što zaista nije ideja, posebno ne meni, Kuzma bi se vjerojatno složio, ali Kuzma, Partizan gostuje gostuje Olimpijakusu. Eto ti, zato si pogrešio. Da, zato sam pogrešio, da. Kazna stiže odmah. Karo, odmah. Čudo. I šta kažemo, Kuzma, o tom meču, prvo očekivanje? Očekivati... Šta reći? Posluku porati. Posluku porati. Da ti kažem, ja uvek želim i ono što uvek očekujem, muška borba, mnogo energije i želja. Kako će to da izgleda? Sa aspekta utakmice, blede utakmice protiv Barcelone, koja je odigrala ipak jako dobru utakmicu. Sada pričamo o gostovanju Partizana ili o gostovanju Zvezde protiv Virtusa, kao očekujem pobedu. Znaš, mogu stvarno da me pitaju da li sam normalan. Ali nadam se boljem izdanju. Nadam se da neće biti tih nekih grešaka koje nisu svojstvene Partizanu. Nadam se da će proraditi Panter, pošto se on, ako mene pitaš, još jedini čekao u konstelaciji tih igrača koji su bili tu prošle godine. Čuda neki intervju koji nisam ispratio do kraja, samo sam video naslov, je bio neki komentar Željka, pa je li on pričao nešto o Ponitki? Da, jeste, kako je nezadovoljan, kako se izveštao o povredi Ponitki. Tako sam ja razumio, samo sam video naslov. Nije korektno kako se priča o povredi Ponitki. To je bio naslov. Aha, dobro, znači nije neka zamerka Ponitki. Tako je, naslov je bio... Na mediji, koliko sam razumio. Dobro. Čeka se Ponitka, naravno. Neko koga je posebno birao i zaista mislim da sve te ljude koje su izabrani nisu i birali nasumice i onako, ajde kao, slobodan je, daj, dovedi ga. Naravno da svi priželjkuju bolje izdanje Dožera i bolje izdanje Kaminskog, ali taj period traje. Taj period, nažalost, traje i evo, pričamo ne samo o tim igračima, ajde pogledamo, evo, pogledajte Kemba Walkera, koliko će njemu trebati da se prilagodi na nešto, neku... Kako ti je dalo Kemba, ajde, kad smo već kod Partizana? Kao stari gospodin koji je došao da tu malo uđe u igru. Partizan mora da igra savršenu utakmicu i pobedi Olimpijakos. Olimpijakos su gori zato što su jako loše startovali, jako loše po njihovim kriterijima. Oni hoće da budu među četiri, pretenduju da budu među četiri. Posebna težina je dolazak Željka u dvoranu Mira i prijateljstva, dakle, to uvek nosi neke posebne emocije.
rivalitet, oni dalje posmatraju Željka kao da je u Panathinaikosu. Da, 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 to je. Tako da će biti verovatno pakleno. Zaista bih volao da vidim bolje zadnje Partizan. Eto, to je jedino što volao bih da vidim, pa ako je to dovoljno da negde iznenade, jer mislim da je Olimpijakos favorit, baš kao i što je Virtus favorit protiv Zvezde, tako da stvarno da prebacim sad nekoga od naših timova u fazu favorita nije logično i nije realno. Da su ove dve utakmice pobeđene, pričamo potpuno drugačije, ali ova je trenutna situacija, kada ne pobediš kod kuće, sigurno ne sloviš za favorite na gostujućem terenu. Kako izlaganje, a? Ništa više te ne pitamo o Partizanu, a? Pa ja mislim da sam sve rekao. Pazi, pošto sam ti pitao prvo očekivanje, a idem sad imamo druga očekivanje. Ja, slušaj samo jedno, sad sve sam rekao. Ću reći ja nešto u ovom podcastu. Aj, izvim. Taman sam spremio sad. A, nisam znao sve. Ne, sad sam je podsjetio na čuveni, igrali smo srednje škole, takmičenje srednje škola, igra peta protiv 14. Ja sam igrao za petu, za 14. Uvijek mešam 14. i 13. 14. nije na Banombrdu. Nije. 13. na Banombrdu. Da. I timeout. Uzima, mi smo malo tu sa Guberinićem na playu i ne znam kojim još igračima, mi smo malo stigli rezultati i malo je u problemu profesor 14. I mi sedamo, naš profesor Vrabac smo ga zvali. Nije on baš bio nešto verziran za košarku, on je gimnastikom se bavio. Mi sedamo i svi onako u njega, a on kaže... On je tražio timeout. Ja nemam šta da vam kažem. Mi igramo toliko dobro. Da on prosto nema šta da kaže. To je to, kad se tako pričao, da kad se pričao Partizanu, onda odjednom pričao profesoru Vrabcu. A na zbog čega? Što je Vrabac igrao za Partizan. Vrabac, jesu. Viš kakve veze ja nađem te. Baš onako snažne veze. Da, da. A, evo, sam je objašnjao Ivan Mediji poslije pitanje o ponitki, da, nije korektno, zaista mislim. On je otišao na skener, čovjek, za rame. Rame. I nije ni otišao u Latinu. Nije, da. Rame kada boli i rame kada imate problem sa ramenom, to je zeznuta stvar. Šta je moj problem sa ovim mečom sutra Partizan Olimpijakos? Problem je što Olimpijakos ima 1-2, a igra kod kući. Već u sebi dozvolite luksu da izgubi od Barcelone, kod kući, već su sebi dozvolili da kažem takođe luksus da izgube od Armanija pre dva dana. Tako da nije dobar tajming za Partizan, ali činjenica je da je Olimpijakos ostao bez nekoliko jako bitnih igrača, naravno tu pre svega mislimo na Vezenkova i na Slukasa i da to ove sezone možda neće biti na nivou prošle, ali Partizan ima svoju računicu zašto ovo mora da dobije. Jednostavno nije dobro da se krene sa 1-3, bilo je gore prošle godine kada je bilo 0-3. Olimpijakos protiv Barcelone je zaista na neverovatan način pao, što nisam video kod Olimpijakosa godinama na svom terenu. Dakle, ne mogu da objasnim ono što se desilo u poslednjoj četvrtini, zato što su taman gubili, pa su preokrenuli i delovalo je sad je to, kao što je mnogo puta Olimpijakos na svom terenu u Euroligi preokretao protiv Barcelone. Međutim, ipak su na kraju izgubili taj meč. Protiv Armanija su bili jako, jako skromni napadački, dali su samo 53 poena uz jako loše procente šuta, ali hajde malo da se pozabavimo tim rosterom Olimpijakosa, dok vam Kuzma odgovara na poruke. Izvini se, Kuzma, ti. Kuzma, ja se non stop šutiramo dole pod stolom, pa onda nekad padne duži sto. Da, i kraće noge. Petorka koja je počela protiv Armanija je Zeja Kena, Nikola Milutinov, Kostas Papa Nikolaou, Alec Peters i Thomas Vokap. Jedna jaka petorka gde imate Vokapa koji naravno igra kao domaći igrač zato što je dobio pasoš, igrao za reprezentaciju. Papa Nikolaou odličan, Peters fenomenalan na početku sezone, Milutinov znamo šta može, je Isaiah Cannon koji voli malo da se svađa sa navijačima, ali paklen je šuter. To deluje kao jedna preozbiljna petorka i kada uzmemo u obzir da se klupe ulaze igrači poput Brazdikisa, Sikme i ostalih, prosto nevjerojatno da su dali samo 53 poena. Oni će sigurno sutra protiv Partizana dati mnogo više. I ono što se meni takođe ne dopada, to je taj broj poena koji Partizan prima od svih. Kada pogledaš da su primili 78 poena od Monara, da Monara nije ni u jednom meču drugom dao tipa više od 50. Da. Karikira malo protiv Cibone, onako isto prvo poluvreme da primiš niko poena. Ajde, dobro, to je malo drugačije. Jeste, ali opet... Slažem se, ali i tako je bilo i prošle godine. Veliki rezultati su bili i primljenih i datih poena. Međutim, mislim, mi pričamo o Olimpijakosu, mislim da mi mnogo više cenimo te igrače nego činjenica da oni nisu u dobroj formi. Pazi, ako oni imaju 1-2, a pobedili su Panathinaikos u produžetku,
Da. Nije to baš sjajno. S Lukas mogu pogoditi u tablu. Pa, ono i da... znači nije to baš sad kažeš u oni igraju, pa niko ne može da im priviri. Ma kakvi? Tako da naravno da postoje, ali šanse. Ali treba ti savršena utakmica, treba ti potpuni fokus, treba ti više od ovoga, od ovog broja igrača koji su raspoloženi. Fali ti taj Ponitka, kakav god da je u smislu forme, fali jedan igrač koji može da pomogne u rotaciji. Vidjet ćemo. Ja verujem da oni pakleno dobro treniraju, verujem da su fizički spremni, Bata Zimunjić sigurno radi svoj posao, sve povrede koje naiđu nailaze sigurno zbog nekih udaraca pre nego zbog bilo čega drugog, ali ipak je ekipa promenjena. Ipak je taj Egzum radio jedno, to što svi očekuju da i Dožer bude nešto slično, nije. Bilo je mnogo kritike na nekada na Lesora, ali u jednom momentu je on postao jedan od konkurenata za MVP-a Evrolige, što naravno da Kaminski još uvek nije i da li će biti sam Bog zna, ali nije to lako prekopirati, da jeste ne je bilo problema, međutim svaki igrač za sebe, trebamo prilagoditi igru, treba da se nađe u toj igri, možda se još nisu našli, možda se ne razumeju, ali jedini, jedan glavni utisak je da Partizan mora mnogo čvršće, ovo što kažeš tu mora da bude, da pršti i da odbrana bude jedan od glavnih faktora zašto oni daju neke lake poene u tranziciji. Zaista me brine to sa centrima, zato što znamo šta može Milutinov, umesto njega ulazi Fal. Dakle, Kaminski je, da kažem, još uvijek nenaviknut na sve to, tako da će to biti verovatno problem za Partizan. Moraće da se skuplja, moraće da se obraće pažnje na Milutinova. Imaju jako dobre šutere, Peters i Kenan u petorci, sa klupe znate koliko Lorenzakis može da pogodi, Brezdeiki, zaista jedan ozbiljan tim na papiru, Sikma ulazi sa klupe. Jel Sikma da, uopšte igra? Pa u ovom meču protiv Armanija je igrao. Koliko? 10 minuta. Trt. Jel uradio nešto? Ja, apsolutno ništa. Imao dva skopa. Pa to je, znaš kad kod Sikma ide svaka lopta u Albi, pa on ono malo čuk čuk. A, ako prođe, prođe, ako bude triple double, super. Super, ako ne prođe, nikom sve ništa, idemo dalje. Idemo dalje. A sad kao, čekaj, mi moramo pobediti, opa. Nisam na Final Four, ops, šta sad radim? Zovi Ćalet, alo, Jack. Jel sećaš se, znaš ko je Jack Sikma? Kažem on njemu, Džeče, reci ti meni. Znači, ne znaš. Ne znam. Da, e sada, kada se ostanemo na prošlu sezonu, Partizan je protiv Olimpijakosa tamo izgubio 87-58. To je bila ona utakmica kada je reprezentacija imala prozor i kada je Partizan imao povređene igrače, kada su igrali Đordije i neki košarkaši koji Glas, ja mislim, igrao ovaj, na startu sezone. To je bilo malo pre nego što je otišao. Olimpijakos je dobio to 87-58 i onda jedan od najboljih partija Partizana prošle godine, ona protiv Olimpijakosa u Areni u martu 90-75, tada je Olimpijakos pritom bio u dobroj formi. Da, tad je baš je bila utakmica. Jeste, tad je bila vrhunska utakmica, za mene jedna od boljih. Mada kada biram prošle godine koja mi je bila najbolja utakmica, ne izdanje Partizana, to je možda bilo ono Partizan i Makabi, kada su se kidali cijelu utakmicu koš za koš i kad je bilo fenomenalno. Uopšte se nisu igrali loše odbrane, nego jednostavno išli jedni i drugi, Partizan je to dobio u samoj završnici. Rekoh, Olimpijakos ima 1-2, Partizan ima 1-2. Olimpijakos je dao 53 poena, dakle Armaniju, pre toga izgubio kod kuće od Barcelone, kod njih će krenuti ozbiljna nervoza, ja se nadam da će Partizan da izazove tu nervozu, tako da bit će zanimljiva utakmica i to je meč koji se igra sutra od 20.15, ja prenosim Baskoniju posle toga i Kuzma, mi bi mogli da se okupimo sutra negde u ovo vreme, ti to okej? Okay. Stižeš? Pa, knap, ali da ja otprilike. Dogovorit ćemo to još sutra. Dobro. Što se tiče Željka i ovoga što je pričao oko Ponitke, zaista mediji danas su toliko toliko odvratni i u sportu, a i generalno, znači ovo što se dešava na relaciji Izrael-Palestina je toliko bljutavo šta ljudi ovde pišu i znači kada god meni to izlazi samo, dakle, ja ne idem na te neke, ali kada vidim ono, 500 puta svi stavljaju otvorena vrata pakla. I onda, ne znam, ovi bombardovali ove. Znači, ti naslovi, to, ta sirotinsko, ono, moljenje za klik je katastrofa i tako ko Ponitke isto bilo i pretpostavljam da je to možda i zasmetalo Željku. Ali što se tiče Partizana, jeste, zaista na početku sezone problematično ako uzmemo kao uzorak sve, dakle, Superkup, ABA lige, meč protiv Makabija, primljeni poeni protiv Monara,
primljeni poeni u prvom poluvremenu protiv Cibone i igra protiv Cibone. Praktično jedina dobra utakmica, da kažeš, full Partizana je bila ona protiv Asvela, gde ipak Asvel nije očigledno protivnik. Ali gde je dobro izgledalo. Jeste izgledalo. Dakle, jeste. Nije to sad oni... A zato što je Asvel malo... Kanta, ne samo kanta, da što je Partizan ne, sve. Kanta, Partizan je dobro odigrao. Dakle, jeste, mnogo dobrih sporno. Stvari je bilo. Tako jeste. Da, možda bi to bilo neka manja razlika, 5-6 poena, da, ali... Ovako izgledalo prilično ubedljivo, sve je funkcionisalo, ne sve, ali velika većina, međutim nije svaka ekipa Asvel i ide se na gostovanje. Težak je raspored bio, Barcelona pa Olimpijakos. Ne, Partizano je nevratno zaista kako pa se nastalo. Da, jest, baš bez veze. Ali Kuzma, reci mi, sada da si recimo, to tek kada ti govoriš za maštanje, ovo što sam ja malo pre pričao da neko kupi Partizan Zvezda, pa i sad ovo pitanje. Da si ti sportski direktor ili vlasnik ili šta god Partizana, neko ko se pita. To mi reci. Da li bi u ovakvom timu insistirao da dovedeš pojačanje, pa čak i ako nije neko idealno, nego da li bi što pre sada pokušao da se pojačaš na tim pozicijama koje su očigledno 1 i 5, da kažem, potencijalno problematične, ili bi čekao i dalje i čekao da se tim uigra u ovakvom ritmu, gde i znamo koliko su ljudi nestrpljivi, ako bude, ne daj Bože, 1-3, 1-4, kreću svakakve priče, kreće nervoza i zaista je loše, jer to posle negde može da nadokne. Pa znaš šta, kreće nervoza, nervoza će biti i kad se pobeđuje nekad ima nervoze. Mislim da to nešto Obradovića i ove ostale ljude koji se bave time ne treba pretrano zanima. Čak i da bude 1-4, čak i da bude baš loše, uvek se da ispraviti. Jel Partizan bio na 3-9 prošle godine? Da, treba. Pa bilo nervoza, jeste. Pa bilo već, nema pojma niko. Pa i onda se desi, tako da oni će strpljivo raditi i pokušavati to da naprave. Da li bi rizikovao? Nema pojma niko. Pa, niko ni. Niko, sve, niko ništa tu ne zna. Ni Željko, igrači, Savić, sve zas. To, sačuvaj Bože. I lepo smo znali, znaš, 20.000 ovih, lepo smo znali. Da. Ovo, nije to baš tako. Problem, odgovor na to pitanje je činjenica da li imaš financije i koliko financija imaš. To je sve. Ako imam 82 miliona sad u šteku, kupiću ne jednog, nego sedam, pa će jedan da upali. Ali ako imam 800 dinara, teško mogu da razmišljam o tome. Mislim, malo je velika razlika što se budžeta tiče. Ali... Između 82 miliona, verovatno evra i 800 dinara, dinara u dinarima. Dinara. Prema tome, jako je teško da mi sad, jer bila je prošle godine, isto je negde Željko u nekom momentu morao odgovoriti i rekao je, ko, odakle vi to pričate? Ko je? Pa ja bih voleo verovatno da imam pojačanje, ali nema odakle da dođe. Tako da, M je na tržištu pokupljeno sve, mislim da je tu danak plaćen onoj situaciji sa Mirotićem, jer u slučaju da je on potpisao, možda bi drugačije potpuno izgledao tim, ovako i moguće da su bili neki planovi vezani za to. Ovako, da me ne shvatiš pogrešno, zaista imam lepo mišljenje o Kaminskom, ali prosto ne znam šta da očekuješ. Ne može da budeš, da tvrdiš da će to biti ovako ili onako, jednostavno gledaš šta će da se desi. Daj Bože da se što pre uklopi, da bude čvršći, da bude što bolji. Sve dok se to ne desi, trpeće, jer nema alternative. A dovesti bilo koga sad ko nema klub, ima razlog zašto nema klub. Svako ne, pa ja sam zato uvijek skeptičan prema ovima koji dolaze iz NBA lige, zato što tamo niko ih nije htio. Dakle, nisu oni hteli da dođu, pa kao dosta mi je NBA, jako me traže. Ja sam skeptičan. A to je bilo i sa Kampacom i sa Vildosom, a to je bilo naravno i sa Kaminskim i sa Dožerom, ne toliko možda sa Egzumom, ali jednostavno oni dolaze ovde da bi pokrenuli ponovo interesovanje NBA kluba za njih. Ne dolazi on, to je uvijek zabrinjavajući. Pa ja, to ime cilj. Malo je onih bilo koji su rekli, ok, sad sam tu i sad ću da gazim i baš me briga. Da. Nažalost. I kad se otvore vrata za Egzuma i kažu, ej, mi te želimo, šta on kaže? Ne, ovde se dobro osjećam. Malo sutra. Bukal, misli da će sutra energija Partizana biti veća ili misli da će opet biti nonšalantno iskakanje u odbrani? E, nije to nonšalantno. Nije, jednostavno, da, ne mislim ja da je nonšalantno. Ali neka pravila moraju da se poštuju. Jel ti izgleda čudno energija Partizana, Kuzma, u smislu da nije to možda ove sezone na nivou prošle, što je potpuno normalno na početku godine, gde je ipak izmenjen tim, ali ono što mene brine, to je ta nervoza oko pojedinaca i koja se stvara oko njih, recimo oko Jaramaza, eto za Ponetku znamo da je povređen, pa je sada da kažem u neku ruku lakše, znamo da postoji problem, ali nervoza i kod njih samih je baš vidljiva. Pogrešna postavka svega je uzrok. Sad Partizan ide na top 8. I sad svaki poraz deluje da si ti dalje, tako? Prošle godine kad nije išao na top 8, 3-9 je bilo, ok, ajde.
izgovorićemo sezonu. E, to su ta očekivanja. Druga stvar, Sački bi morao prođe neko vreme nekog uklapanja. I treća stvar, zaista, koliko god meni nekad antipatično delovalo Lesor kada se krevelji po terenu, on je donosio tu energiju. Ali ti prosto imaš Kaminskog, imaš plejadu drugih igrača koji nisu u tom fazonu, ali tako? A igraju fenomenalno. Kad si vidio Milotića da se loži nešto? Šta ćeš kažeš, loši je, zašto nema to? Ovo je valjda pokrene masu, pevo je s navijačima, svi možda reaguju, nemam pojma, možda to nekom znači. Meni... Pisao je neko da bi bilo idealno za Partizan da se Panata tamo raspadne za... Pa da Lesor se vrati. Tako je, za mes. Vidi. Ali dobro igra, on mislim da... On sad dobro igra, ali opet nije odigrao u seriji neke dobre utakmice. Vidi u čemu je problem. I on tamo nema ulogu koju ima u Partizanu. I njemu je problem adaptacije. Pa neku utakmicu odigra loše, neku dobro. U krajnjem slučaju, bre, tu loptu koju su izgubili je bacio u noge, jel tako? Od nekog straha, ne znam čega. Bacio čoveku uhvaćenu loptu samo da je doda i da Panathinaikos pobedi. Tako da, znaš, potrebno je vreme. Potrebno je vreme i potrebno je strpljenje i morate razumete da je treninga jako malo. Šta može Željko da ispravi od utakmice protiv Barcelone osim u retorici? Da dođe i kaže, ej, ajmo sad ovo, oni kažu važi. Šta može da uradi? Na terenu? Šta? Pa oni su već bili u avionu danas, je li tako? Pa morali su danas da putuju. Ako ne juče. Teško juče. Pa teško juče. Ali Kuzma, reci mi ovu stvar. Imamo ove sezone drugačiju situaciju nego prošle. U smislu da je, složit ćemo se, Evroliga mnogo kvalitetnije, da su timovi možda mnogo izjednačeni. Pričali smo o tome. Dakle, sad je teže nego prošle godine. A opet imaš mogućnost kroz top 10, odnosno da prođeš i čak i kao 9 i kao 10 što nisi imao prošle godine. Jel sad ove potencijalno loše serije su zato podnošljivi ili nisu? U smislu sada 3-9, ne daj Bože da imaju Partizan ili Zvezde. Jer tebi to je veći problem, znaš da možeš da se vadiš protiv klubova koji su jači nego prošle godine, ali znaš da ipak imaš voz top 10, nije više top 8, pa sećaš koliko je timova bilo od pozicije 6. do 12. Jer ovaj novi format olakšava malo timovima? Pa malo, zašto je povećanje broju ekipa koje konkurišu. Kako konkurišu? Malo prividno, ali konkurišu. Ne mogu baš obe da uđe, ali tako? Da. Ali konkurišu, pa kažeš dobro i do 10. mesta se nešto računa. Međutim, kažem, sve je u pretpostavci da je Zvezda i Partizan imaju tim za top 4. U ovom timu Olimpijakosa protiv kojeg igra Partizan sutra, teško je pronaći nekoga koja je najveća opasnost. Znamo što može Milutinov, ja kažem da će Partizan sigurno imati problem sa njim i kako da ga zaustavi, ali prošle godine se nekako znalo, Vezenkov je broj 1, sećaš se koliko smo pričali o njemu, dakle mora da se zaustavi Vezenkov, on je već u prvom delu sezone postao prvi kandidat za MVP-a i znalo se da Slukas donosi neverovatnu energiju uglavnom sa klupe i znalo se da su to dva igrača koji su potencijalno najopasnije. Sada nema ni jednog ni drugog. U ovom sastavu Olimpijakosa ko ti je najveća pretnja? Šta bi ti sad rekao? E ljudi, ajde da pazimo ovog čovjeka. Milutinov svakako nije. On nije. Čovjek, ne zašto mislim da je nekvalitetan. Prosto ne vide ga da je sa igrači. On u ne koristi me, ne iskoristi. Da. On u utakmicu protiv Panathinaikosa samo zevo levo desno i pravio blokove do sutra. Tek proigrao u zadnja dva minuta i u produžetku. Tako da, ako mene pitaš, on bi bio. I naročito bi tu napao Partizan. Da li će? Nemam pojma. Mnogo povriđenih igrača. Vokap se izrasta i u koš getera, čoveče. Ne samo što izrasta u nekog dobro košarkaša od onog momenta kad je bio u Žalgirisu, kad se krstiš i pitaš kako je moguće da je ovakav igrač nastupa Euroligi, on sad počeo i da pogađa. Međutim, da, slažem se da u sad nedostatku Vezenkova, koji je ipak bio definitivno jedan od glavnih igrača i Slukas koji je bio pokretač, da je malo drugačije. Ali, vidi, nekad kolektiv napravi mnogo više od toga nego što će neki pojedinac, pa tako su i pobedili ovo što su pobedili. Međutim, zabrinjavajuće za njih treba da bude što imaju 1-2 i druga zabrinjavajuća stvar što imaju povređene igrače koji očigledno da odsustvuju ne baš tako kratak period, mada utakmice se ređe jedna za drugom, pa je svaka važna. Vidjet ćemo. Možda ne preti opasnost da ćeš da gađaš u ime i prezime nekoga, ali Peters, je li Peters, kako zove? Peters. On mi deluje kao neko ko može da izmisli košu. I da treba sav fokus da bude na njemu. On nije konstantan, on je još iz onog perioda kada igrao i za CSKA i za Baskoniju. Dakle, nije on neko ko je još 10 utakmica i kažeš jebote, ovaj kid. Pa ko jeste?
Pa ne, ozbiljno, koji jeste? Da, ali kod njega je baš ta razlika velika u smislu jednu utakmicu 20, pa ga nema dugo, pa onda veže šest trojki, dakle, pa vidjet će e, možda sad bude jače. Znaš kako, ti kad posmataš tako stvari, da ti kažem jednu stvar, imaš i onaj igrača kojim jednom uletiš na početku utakmice oštro i on više ne igra. I to treba znati. Nisu da. Svi psihički jaki i mogu da, da teraju. Tako da, svakako treba ih prebiti. Ljudi, mada je ako... Aleksa obećao da će da bivaju, jesi vidio? Šta je obećao da će? Tukli su nas, evo, sad i mi tučemo i ja to podržam. Majke? Nek. Pa, udri, udri. Da je bilo možda drugačije tako da je postavljeno protiv Reala. Tako je. Znao si šta ću kažem, pa si zato već tako na pola. Tako je, naravno. Treba da kažem nešto drugo. Znao si kako će biti postavljeno pločice u kupatinu. Ako dođemo do 1000 lajka. To bi me stvarno iznenadilo. Imaćemo četvrti free bet, a ako ne dođemo, nećemo ga imati. Vraćate nam onaj jedan, onaj posljednji vraća. Tako je. I još plaća. Dakle, mora da vrati, ako je dobio i to daje. Kuzma. Ajmo na pitanje. A, nismo još. Znaš šta, na? Mislim da će li kažem imati pitanje. Čekaj, Partizanu da pričamo još koliko voš. Čoveče, pola jedan. Posljednji pitanje u vezi Partizana je sledeće. Sutra ćemo imati utakmicu gde mnogo ima pojedinačnih motiva, ali i grupnih. U smislu da ipak Olimpijakos i Zvezda znamo da su bratski timovi. Znamo da je Željko igrao za Panetenikos. Znamo da je Panter igrao za Olimpijakos. A znamo takođe i da je Milutinov igrao za Partizan. Može to ne, da ima neku posebnu ne. Težinu ili su sada to sve toliko profesionalci, profesionalci da sad to nema veze? Nema tu ništa. Samo cepi. Da miš Pantera koji je tamo imao nešto loše iskustvo i kaže sad ću vas napunim. Možda da kaže sad ću vas napunim, ali da li će da ih napunim? Ne, nego je već problem što je već imao tih 10 prilika da ih napuni, pa ne možeš sad uvijek da ih puniš u smislu ne, ne. Toliko je ovaj već igrao protiv Olimpijakosa. Ne, ne treba uopšte razmišljati o tome, jedna utakmica u nizu, te emocije kao sad ću ja nešto dokažem, nema šta kome dokazuješ, odigraj dobru utakmicu, pobedi, idi kući i to je sve. Idi kući, to ćemo i mi uskoro. Sutra meč koji otvara dan je Fenerbahče Asvel. Imaš nešto da kažeš tu, Kuzma? Dekolo se vraća... Svi igra u Fenerbahče. Šta, s kim je? Pred koga igra? Sada, u posljednje. Fenerbahče ti je pobedio, Panathinaikos 83-69. To je bilo ono čišćenje. Da, prva četvrtina, nevjerovatno kako su ih oduvali. Gudura pogađao, ovaj Motli igrao sve išlo kako treba, čak i Kalate stade trojku. 20 i nešto, 9, je li tako je završena prva četvrtina. U dobrom su naletu i meni iskreno govoreći, prošle godine sastav ekipe nije odrazio... 27-9. Da, 27-9. Nije održavao pravo stanje stvari. Mislim da oni polako isto neke stvari poboljšavaju. Vidjet ćemo da li, će, da li je to samo bljesak protiv Panathinaikosa koji je to dozvolio ili će Fener igrati u kontinuitetu, ali znajući i Tudisa i činjenicu da je on među pet trenera sa najviše pobjeda i on želi da poboljša taj skor, a deluje mi da je Fener za nijansu bolji, možda ne u igračkom, nekom posebno kadru, koliko mentalno za tako nešto. Sljedeća utakmica koju ćemo da prokomentarišemo, ali baš kratko, je Baskonija Žalgiris. To ću ja sutra komentarisati, tako da nećemo samo da se trošimo. Zbog Vanja. Zbog Vanja, uvijek najavljamo. Ajde, zato što da imamo uvijek protiv Žalgirisa. Tako je. Real Armani. Kuzma, Real izgleda ove sezone igra samo kod kući, ja kad god pogledam oni igraju kod kući. Ali to će biti derbi, baš derbi, ajmo. Jeste derbi sa svim sa breme favorita nosi Real 3-0, tri španske ekipe dominantne u ligi. Ajde, ako možemo da očekujemo za Barcelonu i Real, ne možemo za Valenciju. Ispostavilo se da je tako, ulaze u utakmicu kao favoriti. Poznaju Mirotića i su više dugo u smislu da oni dalje nekako se tamo kotira kao igrač Barcelone protiv kojeg treba odigrati što bolje. Mislim da će Real i pobediti tu utakmicu, ali ajde vidimo kako će izgledati. Volio bih da gledamo dobru utakmicu. Sad u ovom moru utakmice ne stižemo da pogledamo sve te kvalitetne utakmice, pa moramo brzinski. Old School kaže Luka se javlja iz kabine. Pa trebalo bi da radim oni live. Te live na poluvremenu ću raditi samo kada radim Euroligu, ali malo glupo u smislu što će Partizan da igra u to vreme. Ali ajde, javit ću se da nastavimo i to. Kuzma, 2174 ljudi u live-u, a mi zaista moramo da privodimo kraju. Dakle, ajde sada da odgovaramo na košarkaška pitanja. Bilo ih je nekoliko, bilo ih je dosta, ali nekoliko je bilo vrlo interesantnih. Nekoliko hiljada se kaže. Nekoliko somova. Luka, hoćemo pol za Ivanovića, rano je ljudi, to što smo prošli put stavili da se malo zezamo, ali je bilo onako sve pod utiskom posle Žalgirisa, ali dobro. Jel mislite da su prevelika očekivanja zvezdaša nametnuta od strane Partizana od prošle godine? Mislim da su sad svi u fazonu, ako je Partizan mogao prošle godine, možemo i mi. Šta?
da dođu do top 8. Mislim da i Partizan sad ima to breme, u smislu ako smo prošle godine došli pa da ovo sve zadaćemo, da, da idemo dalje. Hvala Bogu. Pa to kažem. Ma to je novi tim, to su novi potezi. Jeste zadržao Partizan okosnicu, kad bi moglo se igra sa pet igrača, fenomenalno, ali ne može. Zvezda bi prvi put u istoriji, ja mislim, dovela toliko igrača. Kako misle to ljudi da... Pa evo ti ga, sledeći koji je doveo, nemoj da gledamo Makabi da se to poklopilo. Pa šta, čime se poklopilo? Ušli u top 8 i ništa. A sledeći koji je to uradio je Panathinaikos. Gde su oni? Nigde. A pre svih koji je to uradio, Makabi sa Cirbesom, kad su doveli plejadu onih igrača, gde su bili? Nigde. I ispostavili se da je Efes koji imao kozmetičke promene u toku od 4 godine dominirao, tako? Jeste. Pa nije to slučajno, ljudi, nije to kao oni su sad našli neki pametan recept, nego imali isti sastav. Ovdje završavam svoj izlaganje. Kuzma, kad ovako demonstrativno stavi na oči... Ma idi bre, čoveč. Luka, napravi paralelu sa ovim što si juče pričao, kako nov trener Barca se doveo do opuštanja igrača koji igraju mnogo opuštenije i bolje. Šta zaista misliš o Obradoviću i Ivanoviću, jer oni deluju strogo? Drugačije je potpuno zašto su ovo naši treneri. Ivanovića, naravno, gledamo kao našeg. To su ljudi koje znamo 40 godina i kao igrači i kao trenere, i naravno da je drugačiji odnos prema njima. Roger Grimao je bio sasvim pristojan igrač, tek započeo svoju karijeru, ali što se tiče te opuštenosti, Zvezda je prošle godine bila opuštena na početku sa Vladom Ivanovićem, pa znate kako je to izgledalo. U smislu opušteno da znate da vas neko, da kad dođete na posao, odnosno na trening, da neko neće da se izdire na vas. I dalje mislim, i ne kažem da je nešto bolje ili lošije, ali nisu i Obradović u Partizanu, Ivanović u Zvezdi nisu za poređenje. Ivanović je neko koji je došao u Zvezdu sa namerom da taj tim pokrene. Znamo šta je sve osvojio i kako je osvojio, ali nikada ranije nije bio povezan sa Zvezdom, ni kao igrač, ni kao trener. I to je, da kažem, onako, možda i bolje. U nekim slučajima možda bolje da dovodiš jednog ozbiljnog komandanta koji će da komanduje vojskom. Kod Željka Obradovića i Partizana su mnogo veće emocije, znamo naravno i zbog čega, i to nekada može da bude kontraproduktivno, u smislu da nekada je dobro, nekada nije dobro, kada se gubi onda kao evo Željko nema pojma, mnogo je veći pritisak, kada se dobija Željko je opet bog, tako da jednostavno kažem nije baš za poređenje, ali mislim da treba da uživamo u ovom momentu, to govorim stalno. Partizan i Zvezda igraju u Euroligu, imaju konkurentne timove, imamo ovakve trenere, imamo ovakve navijače. I ima još 31 utakmica. Tako je, i daj Bože da jedni drugi budu u nokaut fazi. 31 pobjeda, šta ćemo onda? Tako da će biti super. Luka, šta misliš, ima li kvaliteta ovaj Morgan iz Londona da igra Euroligu, uništio Prometej? Nije samo Prometej, taj Matthew Morgan je uništavao i Leicester i ove Engleze, ali je odigrao jako dobro i prošle utakmice. Ja mislim da je bio možda čak i MVP celo kola, ako ne grešim. Ali ne dopada mi se iskreno. Divljak je preveliki. Ne vidim igrača u Eurokupu koji bi bio, da kažem, Partizanu ili Zvezdi neki ozbiljni dodatak. Kažem. Ako samo mogu se nadovežem za Barcelonu, gde je razlika? Pa ne može baš. Gde je razlika? Zvano prethodno pitanje. Gde je razlika? Razlika je u sledećem. Barcelona imala izuzetno dobar tim koji nije napravio ono što se od njih očekuje. Iz kojih razloga? Procenilo se da je to trener. Dolazi čovek koji samo povezuje redove tih izuzetno dobrih igrača i daje neku drugu atmosferu. I to će trajati jedno vreme. Ali ako neko misli da će to da ide baš tako da ide, neće, jer će u jednom trenutku se pojave neki zahtjevi koji su veći. Međutim, očigledno da se igrači osjećaju konforno sa tim novim trenerom koji možda i dalje razmišlja iz pozicije jednog igrača koji je bio kapitan tog tima i nije u toj strogosti ili nekoj striktnosti ono što je bio Jasikevičius koji hteo bude perfekcionista, da to se mora ovako, ako je ekipa primila 32, a mogla primiti 31, ono, halabuka u slačionici, jednostavno, i on je takav, ovo je drugačiji, leglo im je sada, da imamo kako će se odvijati, ali ne mislim da će to baš tako teći bez turbulencije. Kaže neko ovde, Luka, odlično, ova desetka iz Ajka, moraš mi napisati ko je, zato što ne znam ih po brojima, ali Ajk ima zaista nestvaran tim ove godine, kada pogledate koliko ima i tih poznatih igrača koji su bili na svetskom prvenstvu, i Amerikanaca, i NBA igrača, i Euroligaša, ludilo potpuno. Šta mislite o Aci Trifunoviću? Meni je bio skroz cool dok je vodio Zvezdu. Aleksandar Trifunović? Pa, šta da mislim? Mislim, u kom kontekstu, šta mislimo? Pa ne znam da je vodio Zvezdu. Vodio Zvezdu, jeste? Trifa? Jeste, kako nije. A ne znam šta da mislimo. Za trenera Zvezde? Mislim da bi to išlo jako teško. Da, sigurno.
Hoćemo Kuzma da prelazimo Lugano na ili ili? Prelazimo, zato što je 0-0-35. A mi moramo da imamo još jednu akciju do kuće. Možda, kojo? Ono što je trebalo ovde. Ma jogur, treba vozim čovjek. Pa to traje. To je standard. A to je standard. Možda Luka TG Shorts, on mi je neka verzija Bobby Dixona, samo loši šuter od Dixona. Mislim da TG Shorts nema kvalitet da bude ozbiljniji playmaker u Euroligi. Ovo mu je prava mera. Prošle godine je igrao Ligu šampiona, sad igra Eurocup, sve to ide svojim tokom. I dobro. Ajde sad idemo na ili ili pa da lagano zatvaramo radnju. Dva pitanja ili ili. Jest, nula. Daniel Grojans kaže, Luka, hvala za seriju Louis. Louis je fenomenalna serija. Louis, Horace and Pete i uvijek je sunčano u Filadelfiji. To ako niste gledali, morate gledati. Večeras. Dok ne stignete do kraja. Ljudi, četvrta sezona Žice je nešto najbolje što se desilo u čovečanstvu. Odgovorno stojim iza ove tvrdnje. Prosto neverovatno, znači, kakve poruke šalju i koliko sve može da se prebaci na današnje vreme i čak i na naš sistem. I ovi klinici, možda što sam ja se tu poistovetio sa tim klincima i sa onim njihovim ludilima, nije bilo naravno prodavanja droge i ubistava u toj meri kad sam ja odrastao, ali to da ne možeš da se snađeš u društvu i da si prepušten sam sebi, 90-ih je vala bilo tako. Luka, ja Madar ili Aramaz? Pa dobro, Madar trenutno, nadam se da će Aramaz to da preokrene, ja bih uvek na domaći igrača i apsolutno verujem Aramazu. Ko što je Dule, ko što je Željko rekao prošle godine, ja najviše verujem Trifunoviću, ja tako najviše imam poverenje u Aramaz da će to sve da dođe i da bude kako treba. Teodosić ili Napier kad se lomi? Ajde Kuzma, idemo, ili ili. Napier. Lord of the Rings ili Harry Potter? Ja nisam volao nijema. Lord of the Rings, kakav Harry Potter, sačuvaj Bože. Pa je sad ovo, jabuka ili kruška? Brate, kruška je šmek. Ili mislim na rakiju? Pa je iz rakiju. Ne, mislim na onaj iz Somersby. Besplatna reklama za Somersby. Obratite pažnju na nas. Kruška. Čak i u tom slučaju kruška. Jeste. Kaže Luka Marić, svaka sezona Žice je posebna, jeste. Ali za mene ovo je najposebnija. Ubedljivo. Molten ili Spalding? To smo već rekli. Ako uzma. Molten. A, ne, rekli smo teg 11. Da. Vili ili Juancho Hernan Gomez? Za mene uvijek Vili. Ja ih ne razlikujem još uvijek. Ali do kraja lige ću probati. Ali prilično se razlikujem. Viljamovka ili Dunja? Ajde sad. Dunja. Ao, ali znaš šta je Dunja? Znaš šta je Dunja? Dunja je problem što uvijek daju neki i dodaju nešto. Ne možeš da isediš Dunju. Kako da isediš Dunju? Pazi ova dva pitanja. Crni Grobar ili Vuk Grbić? Dobro, ti odatak ne znaš, ali ovde ja znam, to je mrtva trka. Ne, uopšte neću da čujem za njih. I pa i sad ovo je samo za tebe. Cigarilus ili Tompus? I kad objasniš, objasni zašto. Tompus, ako možeš sebi to da priuštiš, sa obzirom da su oni... A kakve osjećaje? Moj pokojni drug Mume i ja sedimo na terasi u Dobroti, ugasili svetla, uzeli piće i kupili najsvežiji tek stigo trajektom Macanudo honduraski u free shop u Kotoru. Prešli smo nešto kad ste imali sitne neke pare po 30 evra, nešto bilo neka pa, muka. Pa 15 evra, ovaj radi za 30 evra. Kaže, ne, rekao, ne, nikom prijavljuješ. Kupimo, a oni onako kao uski, pa se šire, pa se sužavaju. Znači, kao top izgleda oni na tvrđavama. Mume je toliko uživao u cigari i sedeo je zavaljen. Sedeo je, naslonio se u stolicu, naslonio se na zid i držao u tom polu, uspravnom položaju cigare. Polu, a? Kvalitet cigare se ogleda u pepelu, koji nije spao. Koliko je sveža. Dakle, ostala je cela cigara popušena u pepelu. Naravno, nije držao horizontalno, ali kažem ti u nekom blagom nagibu. Ej, neću zaboraviti to, već tako je bilo dobro i takva kvalitet, tako da svakako cigare, a ako imate opet mogućnosti i Toscanello ne treba zanemariti. Ali ovo sve ostalo je fabrika. Mnogo ima pitanja ili i odgovorit ćemo na još iako Kuzma hoće da ide, ali Kuzma, ajde nekih minuta Mume tu. Mume, moji dragi Mume. Jedan divan čovjek, sekretar BFC Beočina, nenormalno dobar tip, koji se razumeo sve i svašta i mnogo smo vremena provodili zajedno i zaista veliki prijatelj moje porodice. I
s obzirom da mu je i sestra preminula od bubrega. Od bubrega, da. Nisam znao koju reč da kažem. Dakle, otkazali su bubrezi, tako se i Mumetu to desilo, međutim, on je to uspevao da podnosi dijalizom i da to kontroliše. I desi se fenomenalna stvar, dobije saopštenje da je pronađen donor, 5 ili 6 od 7 parametara je njegovih. I ju, kakvo oduševljenje po svega toga. I on pravo u, ja mislim, Sremsku Kamenicu ili tako nešto. I izvrše transplantaciju bubrega. I prođe sve kako treba. I čovjek me zove i kaže, još 2 dana i novi život. I naravno, zarazi se klostridijom, onom najneverovatnijom bakterijom bolničkom, tako je zovu. Čovjek koji treba bude na intenzivnoj nezi, koji treba bude u potpuno zaštićenom prostoru i premine 2 dana kasnije. I sad ti posmatraš to sa aspekta, nešto je nestao Mume, nego posmetaš besmisao svega toga. Mume bi živio još 5, 6, 7, 10, 12 godina, možda i više, sa onom svojom dijalizom kućnom koju bi radio, a ti uspeš da pronađeš donora, obezbediš sve to, izvršiš fenomenalno uspešnu transplantaciju. 99% je najteži deo. Jebote, čoveče. Niko odgovarao, nikom ništa. Ja moram priznati da smo Kuzme ja za ovih koliko... nepune 2 godine, zaista imali neke super momente, onako malo nadrealne, ali to je bio poseban moment na tom beočinskom groblju gde smo sedeli i osetio sam tamo, da kažem, neki potpuni mir u smislu, zato što je Kuzma pričao tada o momentu kao sada, ali je pričao i neke njihove dogodovštine IHH. Tako da baš je bilo lepo u Beočinu tih dan. Mi smo bili jedno 7-8 sati možda sati, ukupno da. I sa tom utakmicom to nam je bilo, da kažem, prvo putovanje. Te je bilo zaista nevjerojatnih stvari. Ima jedna slika kako Kuzma izlazi iz crkve, ja vidim da me slika i on počne nešto da igra. I tako bilo nekih ludila, poput recimo onog da smo gledali, ljudi, tamo sam pojao, kako se onaj restoran da smo... Ne, usjeti. Najbolja torta na svetu. Kako se zove? Čokoladna Branka. Branka mu se zove. Ti što Branka ne sjećiš? Torta čokoladna Branka. Ja jedem, on nešto priča, a ja... uopšte ne znam šta priča, pošto toliko uživam u tome, da ne možete verovati. I tad smo gledali Cibona, Zvezda... Košnica se zove restoran. Košnica? Aha. Sigurno? Pa nije nešto kao promenjeno. Košnica, košnica, jeste. Da, ali torta Branka. Ludru. Kuzma, ili dalje. I ajde. Kuzma, budućnost ili Partizan? Ajde sad. Budućnost kao vremenski pojam. Mhm. Ivanović ili Radonjić, Petrušev ili Simonović, ovo je glupo za odgovore. Sarma ili Ćevapi? Ajde sad. Iš, pa kako kad dođe vreme Sarme? Sarma, Sarma, znate li vidite? Sarma. Pred podcast. Osjeća se vjerojatno malo. Kad jaganci utihnu ili let iznad kukajućeg gnezda? Pa drugačija je priča. Meni let iznad kukajućeg gnezda. Let, naravno, ali kad jaganci utihnu u svom... Svaka čast, sve super, ali ovo je... Pa ovo je druga priča. Jana Pink... klasik, pošto tu znaju da puste. Često vraćam ono unazad da vidim da li sam propustio i da pogledam milijarditi put. Christian Bale ili Leonardo DiCaprio? Za mene Leonardo DiCaprio, jako Christiana Bale-a neviđeno poštujem, ali šta znam? Ovaj... Obojica fantastični, ali nestvarna transformacija i posvećenost ovog Bale-a i još je pravoslavac, ili pravoslavac? Da, poželjni nešto. Tako da, šlo napred Christiane. Naš si. Ali Leonardo, jesi vidio ovaj novi film o ubijanju ovih indijanaca tamo za naftu? Po istinitom događaju. Scorsese. Scorsese, De Niro i on, koji naš ono četvrti nema. Da, da. Oni su napravili dobru priču svi zajedno. Sinalko ili Fanta? Fanta. Sve seća se laku, Sinalko. Snooker ili golf? E, još i onaj žuti, još džene, ali ona kola. Ne, a? A ona je šokate Fanta i to je sprova Fanta pa to neka, da. E, ima ona Fanta sa sa zrnima baobaba. Slušaj, sa zrnima baobaba. Ej, od baobaba. Ima ih 4 u Africi. Evo samo te, da dođeš na kasu dođe. Da kažeš može ona sa baobabom. Da, molim vas, zajte mi ovo s baobabom. Tačno osetim kad mi prođe kroz telo. Jebote, šta prodaju i šta ljudi kupuju s baobabom. Aj, ovo za tebe, pošto ja ne pijem pivo. Točno ili flaširano? Točno. Hit ili Doni Brasko? Za mene apsolutno Doni Brasko. Hit, nismo ni gledali. Da. Tako, smo, da, tako, smo, tako da je Doni Brasko za sad.
Praseće ili jagnjeće pečenje? Well, bio sam tamo u Ježevici, praseće. Ali na žabljaku jagnjeće. Teleće u durmitoru. Luka Soker ili Oktagon? Da, ovo je pitanje vjerojatno. Šta god? Pa kladionice. Kladionice, da. Gde nađeš ja gledam, Oktagon? Pa ne, to postoješ? Ja mislio futbol ili MMA, znaš kao, da li Soker ili... Može neki stranac pita. Jeste, ili MMA... Drugo živjela u Amerika. Jel MMA pratiš? Malo sutra. Malo teže. Malo. Lako ili noć? Ne. Pa boga mi uskoro i jedno i drugo. Čekaj, polako. Ovaj podcast postaje nacionalna geografija. Kikiriki ili semenke? Semenke. Ko je beli ili crn? Sve jedno. Bele, pa bele nisu, crne nisu semenke, nego suncokret. Kaže bele ili crn. Pa ti kada sad naručuješ, daj mi suncokret. Suncokret. Kaže crn. Ne, daj mi suncokret ili daj mi semenke. Ovo su bundevine semenke, ovo je suncokret. Asia food ili meksička? Za mene Asia. Asia? Asia. Meksička, koja je Meksička? Ono, Meksička, pa koja god. A, ne, ona je dobar, ono je u centru, onaj, kako zove, Kaketaki. Ne znam, znaš da ne znam imena, ali ona je u samom centru grada. Terazije, bez to. Ne. Nisam jeo to što... Ispod Knez Mihajlove. Ajem pa. Mabre, na ćošku. Kako zove, ajde, recite. De Niro ili Pacino? De Niro. Morrison ili Nelson? Nelson. Vidiš da ti se dopadaju pitanje? Ne, možda mislim Jim Morrison i Admiral Nelson. čekamo 1000 free bet i čekat ćemo što nekih minut. Ajmo polako. Ajdeš dva, jel možeš? Ajdeš dva. Dva ti, dva ja, znači ukupno četiri. I pišite nam kad odemo kući, vi nam pišete. Evo ti, Goran Jeretin ili Vladimir Tica? Kaj, koje to veze ima? Pa, playmaker i ne, centar. Tipa ortaciji, drugari, zezatori. Danas sam bio s Ticom na utakmici. A znači Tica. Da, i sa Šubarom znači, i sa Tica. Da, Šubar je, Tica je sedao pored Šubar. Dobro. Ali ima dobrih pitanja. Jimi Hendrix ili Slash? Eto ti. Ja sam mali za Jimmy, ali šta je radio čovjek, to je čudo. Jest. Ali ima fenomenalna fora na Instagramu i svi kaže pogled s bine i šiške ovako, znaš, i kaže kako Slash vidi publiku. Da. Baš dobrih pitanja ima dobrih hiljada. Hvala ali dobrih ljudi, pitanjima. Mi moramo, da. Nećemo odgovarati. Ne, bilo je i sinoć interesantno i stvarno tih 50 minuta dodatnih, baš je bilo zabavno. Hvala svima što su napravili da bude i interesantno, a bilo je i zbog vas, tako da žao nam je, ali sutra novi radni dan. Kad smo počeli? U pola danas? Mislim da je 2,5 sata sasvim. Kako radiš ovih dana? Radiš, imaš više posla, manje? Samo spam, ništa. Ne, znaš što je bila ona kriza, nešto kad su bile neke frke, sad malo pošli. Ne, imali smo u sredu celo dan smo imali, radili smo u Domu zdravlja Stari grad, ali na tri lokacije, znači nisu svi instrumenti tu, pa sam ja razvozio, dovozio i bili smo vrlo ekspeditivni, mogu sam zadovoljan kako je prošlo. Bravo, Kuzma. I idemo sad dalje, a to dalje znači kraj. 2000 ljudi u live-u, skoro 1000 lajkova, bilo nam je zaista super, nažalost poraz Zvezde, nadamo se da će se Partizan i Zvezda oporaviti sutra i preko sutra i da će doći, tačnije danas i sutra, i da će doći do skora 2-2. Biće teško, a kako će biti, to ćemo sve proći zajedno. Sutra radimo otprilike isto oko pola 11, možda malo bliže 11, a onda u petak Kuzma će možda raditi sam, zato što ja radim... Šta radiš? Pa radim, da stavili su mi neki futbol u petak. Uveč? A, Porto neki. A kad igra Zvezda? Pa uveč, petak uveč. Kad on igraju? 9, nije valjda? Ne, pazi, ja prenosim u pola 10, kad god igra Zvezda kanali. Znači, a kad igra Zvezda? Zvezda igra protiv Virtusa u... A, ne može da igra, da, ja sam 20, mislio da... Da. Dobro. Tako da će biti... Mada mogu, u suštini možeš ti da počeš pa ja da dođem. Znači ti da ono se ispričaš malo i onda ti ispričaš Zvezdu, ja dođem na Aba Ligu Partizan i može. Roka i snime. Dobro. Ljudi, vidimo se sutra. Novi Big Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene.